Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je Gradimir Mitić, žestoki momak. Gradimire, hvala ti što si naš gost. Hvala vama na pozivu. Ti si Beograđanin, ali si živeo dugo u Leskovcu. Da, ja sam se rodio u Beogradu, pa smo otišli dole za Leskovac. Tamo sam završio srednju školu i onda sam 2002. godine došao u Beograd, vratio se opet u junu mesecu. Koju školu si išao? Išao sam u srednju tehničku školu. I jesi probao da nađeš posao posle škole tamo u Leskovcu? Pa u Leskovcu jesam, ali je dole baš dosta teško bilo za posao. I onda sam došao ovde, zato što sam u Bariču imao tamo kuću, i onda sam došao ovde u nameri da nađem posao i u potragu za boljim životom. Međutim, ja sam poslove tražio i nalazio poslove, ali to su sve bili poslovi koji meni nisu odgovarali. Znači, nije bilo posla dole, u Leskovcu? U Leskovcu nije bilo posla, u Leskovcu je dole katastrofa bilo u to vreme za posao. Tako da se je odlučio da dođem u Beograd. Šta je bilo u Beogradu zanimljivo? Je li bio neki posao dobra? Pa, bili su neki poslovi koje sam radio, ali to su sve bile neke male plate koje nisu zadovoljavale moje kriterijume. I pokušao sam da radim na par mesta i video sam da to nije za mene. Pa, onda si rešio da utraži, ajde kažemo, da tražiš hleba u nekom drugom poslu. Onda sam rešio da tražim hleba na ulici i šta bih prvo, zašto sam se uhvatio? Uhvatio sam se za drogu. Kako bi prodavao drogu i kako bi zaradio neki novac za bolji život. Kako je to izgledalo? Dakle, kako si ti uopšte našao te ljude? Te ljude, znate kako, moj sami početak je bio, znači, to se radilo i tu se prodavala droga, znači, na pakete, razumete. Tako da u to vreme si mogao da nađeš gde god hoćeš čoveka da uzmeš, završiš prvu peticu, da bi krenuo, da bi se pokrenuo uopšte da radiš. A si morao ti, jesi ti njih nalazio kao konzumenti ili samo si se raspitao ko to radi pa si otišao njima? Pa znate kako, morate preko nekih drugara, preko nekih prijatelja da dođete do tog dečka koji prodaje, razumete, da biste uzeli od njega i da biste startovali, da biste krenuli da radite. Jer nikako drugačije ne možete, jer svi su skeptični i svi sumnjuju svakoga, tako da vam treba neka preporuka, eto, i za ulicu, za taj sami početak dok ne krenete da radite. I kako je bilo? Dakle, taj tvoj prvi susret mi opiši sa tim, verovatno muškarac bio. Da, taj moj prvi susret se desio u Obrenovcu, pošto sam ja živio u Bariču, Barić i Obrenovac su par kilometara. Moj prvi susret je bio sa dečkom, videli smo se, otišli smo na piće i mi smo tu ušli u priču da ja krenem da uzimam od njega i da ja to krenem lagano da prodajem. Mi smo se tu izdogovarali, on mi je rekao cenu koliko za tu prvu peticu koju sam završio u životu, ja sam dečku platio i ja sam tako krenuo da radim. Međutim, ja sam došao iz Leskovca ne poznavajući ni grad, ne poznavajući ništa i ja sam tu krenuo da radim i radio sam nekih 15-20 dana dok nije došao problem. Uvek me bilo interesantno, dakle, ok, ušao si u taj posao, ali kako si našao mušterije? Eto, ti si, znači, počeo faktički da radiš za tog čoveka koji ti je... Da, faktički sam počeo da radim za njega, njega sam uzimao. Da. Znate kako, poenta u tome je da imate dobru robu. Vi kad imate dobru robu, meni je jedan komšija bio narkoman, stariji čovek, eto, ja sam prvi paket prodao njemu. I to je tako krenulo. I za vrlo kratko vreme, bukvalno za dva dana, kad imate dobru robu, znači, ljudi vam dolaze sa svih strana. I to se tako kreće da se radi. Međutim, ja sam bio mlad i srljao sam mnogo i tako da sam imao i tu probleme sa zakonom i dalje. A šta si to, koju konkretnu drogu si prodavao? Pa, konkretno sam radio sa heroinom. Sa heroinom, pošto je dosta ljudi navučeno na heroin, nažalost, i
To su bile najbolje i najbrže pare, razumete. Jer da radite sa kokainom, da radite sa travom, prvo za kokainom trebaju mušterije dobre, a što se tiče heroina, to kreće odmah i tu kreće priča i kreće da se radi. I ti si faktički imao neke ljude koje si od ranije poznavao, koji su narkomani. Koji su bili narkomani, normalna stvar. Onda se prvo njima obratio. Prvo sam se njima obratio i onda sam, kako se zove, krenuo da prodajem njima, međutim oni su... Znate kako to ide? To ide odmah zovu telefonom, ima dobra roba, ima ovo, ima ono i onda momci dolaze, razumete? I tako sam ja krenuo da radim na malo, na paketima i to je bio moj sami početak. Kako sam ja ušao uopšte u taj posao. A taj čovek za koga si radio, ti si onda počeo veće količine, pretpostavljam da uzimaš od njega. Pa znate kako, ja sam od njega završavao po 5, po 10, pa kasnije kako radite, onda krećete da uzimate više 30, 50, pa onda na 50 vam on ostavi lufta, da i vi to možete malo da uletite bazom, da napravite veću količinu, da biste imali malo veću zaradu. I tako, to je bilo... To je ta priča što se tiče toga, što se tiče tih paketa i što se tiče svega. A kako se to meša? Štime se meša to da bi se dobilo više? Pa to se meša baza. Postoji baza koja se pravi isključivo za miksovanje kokaina, i za miksovanje heroina, izvinite, i to se meša u zavisnosti koliko vam je roba jaka. Ako vam je roba jaka, vi možete da ju udarite i 1 na 1 i 2 na 1, a ako imate baš vrhunsku robu, koju u Beogradu ne možete naći, to može da se udari 4 na 1. Naprimer, navodim primer, od 100 grama da napravite 400, razumete. I vi ste već ste tu u dobroj zaradi. A naći tu robu veoma je teško u Beogradu. A ti si počeo, dakle, da radiš sa tim. Kada si primetio da si, ajde da kažemo, nadrastao tog za koga si radio? Pa znate kako, nikad ja nisam to gledao tako da sam ja nadrastao nekog, nego kako radite, kako vreme prolazi, onda dolazite do zaključka, jer kada radite na pakete, vi ste izloženi prevelikom riziku. Vama je rizik 24 sata. I onda sam ja shvatio da probam da ja radim na veliko, da jednostavno stanem s tim paketima i to, ali to je trajalo, mogu da vam kažem, mogu mi par godina je to trajalo, ti paketi i to. Dok to je bilo, ja sam na pakete radio, onda sam krenuo da prodajem petice, desetke, dvadesetica, razumete? Kada sam uzimao tog dečka. E, onda posle kada sam se preselio za Beograd, onda sam hteo da uđem u mnogo veće i mnogo jake priče, razumete? A to si radio tamo, znači u Bariču? Da, da, to je bilo u Bariču, to je bilo u Bariču. Obrenovac. Barič, Obrenovac, to su dolazili momci, čak i Šapca dolazili, su Uba dolazi, to je bio dolazio ceo kraj. I to je to što vam kažem vezano za... Dobro, ali to što si radio, dakle, kad si počeo, da li si tu počeo na veliko da radiš, u Bariču? Pa to već može da se kaže da je na veliko, kad krenete da prodajete 10, 20 grama, 50 grama, to već može da se kaže da je na veliko, ali za taj sami početak i to je sasvim dovoljno. Kada si prvi put primetio da si na oku policije? Pa znate kako, ja sam u Bariču, kada sam krenuo da radim, ja sam krenuo da radim, odmah u samom početku, znate kako, to su velike pare u pitanju. I tu se veliki novac zarađuje, pogotovo na malo. I meni je para povukla, ja sam krenuo da radim bukvalno kao trafika. Znači, to je bilo nešto nenormalno. Ja sad kad sednem, kad razmislim šta sam radio, prosto ne mogu da verujem. Jer pare su čudo. Pare kad povuku čoveka, to je katastrofa. Ja sam tu krenuo da radim 13 do 15 dana i ja uopšte, ja sam radio, uopšte nisam gledao na policiju. Ja uopšte nisam gledao na zakon. Jer ja ne mogu da vam opišem, kad krenete u neki posao, kad je u pitanju droga, kad je to sami početak i kad vas udare pare u glavu, bukvalno da se izrazim žargonski,
To je nešto nenormalno. Ja sam krenuo da radim, ja nisam obraćao pažnju ni na policiju, ni na inspektore, ni na koga. Znači, ja sam išao i samo radio i samo delio pakete za automobilu po Obrenovcu, po Bariču, po Umci, po Ostružnici, kao da ne postoji policija ni ovaj, kako se zove, ni zakon. Znači, to je nenormalno nešto bilo. To je bilo nešto nenormalno. Pa da, onda se čovjek malo i osjeća moćnim. Onda se, da, onda krećete da se osjećate moćnim. Ja sam tada imao 22 godine. Ali, ipak mi muškarci smo malo, kako se zove, treba nama malo više da bismo mi stasali. Upravimo, okej, ja sa 22 godine, kada sam počeo da dnevno pazarim po 40-50 hiljada, a od toga je moje 70%, znate vi, koje je to para. I onda to kreće ludilo, znači, ili kreće vam bukvalno ludilo u glavi, razumete? I gde idu te pare? Pa te pare, ja sam te pare preusmeravao na robu. Onda se dešavalo da uzmem robu jednostavno na ler i onda ja sam gledao kad uzmem robu na ler, sve što zaradim prvo, ja ostavljam na stranu da ispoštujem čoveka. Kad ja ispoštujem njega, sve što je ostalo, to je za mene. Tako da sam ja tako radio i trošilo se. Trošilo se po kafanama, trošilo se po izlacima, trošilo se po splavovima, to se rasipalo, to se točio benzin, u smislu točio se benzin i to se išlo, znači išao sam, a ne znam ni ja gde idem, razumete? Znate, kad sam puniš džepovi para. Ali nije to sad da vi imate u džepu milione, vi imate nekih, ajde da kažem, 100.000, ali se osjećate kao da ste, ne znam ni ja ko, razumete? I to je jednostavno ludilo u glavi koje vas, znači, vuče i tu nema nazad. Verujte mi da kada se navučete na novac, kada ste u gudri, verujte mi, po meni je to jača kriza nego heroinska kriza. Znači, kad stanete da radite i kad više nema, to je katastrofa. Jer navikli ste svaki dan u džepu da zarađujete mnogo para, a kada stanete ili kad vas uhapse ili nešto, onda to je bedak i onda svako se vrati. Od 100% ljudi, 97% ljudi se vrati opet da radi. I kako je bilo onda? Dolazi policija, prvi put... Prvi put kad su me hapsili, ja sam krenuo kući. Ja sam krenuo kući i od moje kuće ja vidim policiju parkiram. Ja uđem u moju uličicu, to je bila jedna tesna uličica gde mi je bila kuća, i uđem u dvorište i uđem u kuću. I ja sedim u kući i razmišljam, rekao, sad će da mi upadnu u kuću. Tada su mi deca bila mala. Ja rekao, sada će da mi grunu tu u kući i da mi naprave problem, da mi stresiraju porodicu, decu, ženu, sve. Ja u isti moment, posle toga razmišljam, sednem u auto i krenem da izađem iz ulice. Kako sam ja krenuo, rikverc, oni su skočili na mene. Oni su skočili na mene, tu su mi uhvatili, to su bili inspektori Boban Sentić, Dilberović, Kruščić i tu je bilo još par ljudi koji su me prvi put u životu uhapsili. I odmah su mi tu u automobilu našli pakete, našli su mi robu, našli su mi sve. Tu nije bila neka velika količina, tu je bilo nekih 7-8 paketa. I onda su oni mene priveli u policiju. Tamo sam dao izjavu, držali su me 48 sati u podrumu. Ja sam mislio da će posle toga da me vode u CZ, međutim oni mene pustili u redovan postupak. Jer ja do tada stvarno nisam imao ni jedno krivično delo. Ja kada sam krenuo da radim s drogom, ni jedno jedino krivično delo nisam imao. Razumete? I eto, to mi je prvo krivično delo. Posle toga, kada su mu uhvatili, ja sam bio miran samo jedno 7-8 dana. E, to je to što sam vam malo pre rekao. Znači, oni su tebe pustili da se braniš faktički sa slobode. Da se braniš sa slobode. Da, dok čekaš postupak, u redovan postupak, normalna stvar. Da. A ti se ne smiruješ. Ja se ne smirujem, u stvari ja sam se premirio nekih 7-8 dana. I ja sam opet krenuo da radim. Jer sam ostao bez para, razumete? I ja sam opet krenuo da radim, ja sam radio još nekih mesec i po dana. Otprilike mesec i po dana. I oni mene uhvate na sami ulaz u Obrenovcu kod hotela, drugi put. Drugi put tu mi nađu samo dva paketa. To te zaustave ovako, samo? Zaustavili su mi se obraćajci i onda je skočila policija. Onda su izleteli inspektori, tu su mu uhapsili i tu su mi bili naši još dva paketa.
Znači, tebe je uhvatila, u stvari, to je bila rutinska kontrola saobraćaja, tako, na Ne, to je bila čista sačekuša. Sačekušu su ti napravili. Pa da, to je bila čista sačekuša, su svi znali da sam opet krenuo da radim. Da. Ja sam tu radio, znači, opet vam ponovljam, kao da nisam normalan, razumete, to je bila trafika jednostavno. I onda... I onda sam ja krenuo za Obrenovac, da se vidim s nekim momcima koji su me zvali. I mene su zaustavili kod hotela Obrenovac, onda su skočili isti inspektori koje sam malo prepomenuo. I opet su me uhapsili. Opet su me uhapsili i bio sam 48 sati, posle sam bio kod tužioca i zagledao sam u CZ. Bio sam u CZ u mesec i po dana, pošto sam imao baš jaku advokaticu i posle mesec i po dana su me pustili. Umeđu vremenu je teklo. Znači, tekla su suđenja. Tako tad su baš ta moja suđenja su išla munjevito brzo. Znači, ti si bio samo u pritvoru, faktički, tih... Da, tih mjeseci i pol dana. Da, a suđenje je tek bilo počelo. Da, čim sam... Suđenje je već bilo počelo. Da. Da, da. Suđenje je već bilo počelo, ali to je bio stari zakon. To je bio zakon pre nego da stupi na snagu zakon od 3 godine, kada vam nađu kupca. Znači, to je bio zakon ranije. Ja sam, na primer, dobio... Za prvi put sam dobio 8 meseci. To je za ono prvo, da, da. Ispred kuće. Da, za ovo drugo kod hotela sam dobio 6 meseci. To je bilo 14 meseci. Da. Onda smo se mi žalili i oni meni daju jedinstvenu kaznu od godinu dana. 2 meseca ti skinu, da. 2 meseca mi skinuli. Znači, to je bio zakon za pre nego da stupi zakon na snagu 3 godine. A gde si ti bio tada? Ja sam se tada bio preselio na Vidikovcu. Ja sam se preselio na Vidikovcu. Tu sam živeo sa svojom porodicom. I... Tu sam bio po Vidikovcu, tu sam bio jednostavno po gradu. I dalje sam radio, ali to je sve nešto bilo na sitno i baš sam se krio i baš se pazio, razumete. I očekivao sam da, pošto je to bilo sve presuđeno, ja sam očekivao da dobijem poziv za izdržavanje kazne. Međutim, pošto sam ja menio stan, bio sam u jedan stan koji nam je bio baš mali, pa smo pošto prešli u drugi stan, ja nisam obavestio sud da sam promenio adresu. Znate? Da oni tebe nisu našli na toj adresi na kojoj si prijavljen. Da, i ja sam sumljao, jer je mnogo vremena bilo prošlo. Mnogo je vremena bilo prošlo, a meni je da dolazi poziv za zatvor. Jedno su me zaustavili mi interventna na okretici 23-ke, 56-ce na Vidikovcu. I uzeli su mi, kako se zove, ličnu kartu, ja sam sedao u kolima, to je kao bila neka provera. I ja ih gledam na retrovizoru, gledam ovo, gledam onog, i ja vidim, oni pričaju nešto i kreću mi dvoje sa obe strane auta. Ja tu dam gas i ja krenem. I onu, tad sam vozio neku Alfu, tu bila neka 156, ali bila je 2.5, u stvari, bila V6, 234 konja. Ja tu krenem da bežim i to po Vidikovcu je bila jurnjava, kako se zove. I ja njima zapalim, spustim se dole iz Prvoboraca, pa skrenem levo u Kneževačku i tu pičim, onda skrenem Slavka Rodića gore i izađem gore na Košutnjaku. I ja im tad prvi put pobegam. Kod njih mi ostane lična karta, kod njih mi ostane sve. I tu sam se bio sklonio kod jednog druga. I posle toga sam morao se vratim u stan. Ja sam se vratio u stan i jedno veče, bilo je veče, neko mi zvoni na vrata. Ja kažem ženi, pogledaj ko je. Žena pogleda ko je i kaže mi policija. Ja sam bio na prvom spratu i ja uzem skoči sa sprata i pobegnem. Između zgrada i ja pobegnem, razumete, opet. I šta se dešava? Dešava se, lepo se sećam, bilo je 11:30 uveče. Pola 12 uveče meni ne da mira i ja sedim kući, ja kažem, a kretao sam se samo na 2 mesta. Koje su to 2 mesta? Dva mesta, to je bio kafić Sans na Vidikovcu i benzinska pumpa. I meni to veče nešto nije dalo mira, pola 12, ja kažem ženi, rekao idem da popijem kafu. Ona kaže, gde ćeš ideš sada da piješ kafu, vidiš da te jure non stop, gde ćeš ideš da piješ kafu. Ja sednem u auto, ja krenem prema kafiću. Ja u kafiću vidim interventnu. Ja krenem ka pumpi, ja stanem na pumpi, ja sednem i
na pumpi i on, krene da pije kafu. Ja se razmišljam, ja sam bio siguran da će da uhvate. Znači, ja sam bio siguran 100%. Ja sedim i odjednom, iz pravca grada i iz pravca Petlovog brda, idu dva džipa. Znači, ulaze na benzinskoj pumpi. Oni ulaze na benzinskoj pumpi i izlaze iz kola, ja krećem na vrata da im pobegnem. Kako sam ja krenuo na vrata da im pobegnem, ja dođem do žice. Kako izađete, ima glavni ulaz, ima sporedni ulaz. Ja na sporednom ulazu krenem da i bežim, ja dođem do žice. I oni mene tu uhapse. Oni mene tu uhapse, oni mene spakuju, lepo za 29, ja 29. Iz 29. To je bilo večer, 29. ujutru, izvedu me gore. Ja kažem, kada su me priveli, uopšte nisu htjeli da mi kažu zašto, ja sam znao zbog čega je. Ali, da te vode na izvršenje. Da me vode na izdržavanje kazne. Da. I oni su me iz 29. odveli pravo u CZ. U Zabelu, izvinite. U Zabelu, gde sam ja otišao sa godinu dana zatvora i na kraju sa prikolicama sam dogurao skoro do 4 godine. To su ti dodali to bežanje ili šta? To sam imao za neko nasilničko ponašanje. Onda sam tu sam imao neka dela od ranije. I znate kako, vi kad idete iz zatvora na suđenje, vi nikad ne možete dobijete ni uslov, ništa, obavezno dobijate robiju. Znači, tu ne postoji teoretska šansa. I tako su mi pakovali, ja dođem do 4 godine. I šta se desilo? Ajde da samo se vratimo, dakle, pre ove priče o Zabeli, onaj tvoj prvi, dakle, odlazak u pritvor, u CZ. Da. Kako je bilo prvi put kad si otišao iza rešetaka? Pa znate kako, nikom nije sve jedno. Prvi put kada se pada, nikom nije sve jedno. Znate. Ja sam bio... Mislim, nisi znao kako je biti u zatvoru. Nisam ništa znao. Znači, ništa nisam znao. Prvi put sam padao i ja idem u CZ na 221 blok, tamo sam bio. Uvode me, ja gledam, znači, pogubljeni ste, razumete, i znači, ja priznajem, ja sam se zapogubio. Znači, idem, znam da idem, ali uopšte ne znam šta me čeka iza, razumete. Jer tu su kružile razno razne priče, ja odem na 221, soba 3. I tu sam bio u istrazi, međutim, čim sam došao, čim sam ušao u sobu, momci me odmah pitali, druže, može kafa, ja sam normalno prihvatio, popio sam kafu, onda smo tu seli da pričamo, onda su mi ponudili cigarete, sve, ništa nisam imao, stvarno ništa nisam imao kod sebe. Oni su mi momci izašli u susret, lepo su me primili u sobu, tu sam bio u toj sobi, posle dva dana, mi je supruga donela cigarete, donela mi je sve što treba, i jednostavno, to je bila soba, to su bili takvi ljudi, da smo nas četvoro bili kao jedan. Sve što smo imali, sve smo delili, držali smo se i eto tako i mogu vam kažem da su mi tih meseci i po dana ono prošlo ovako. Da, znači nije bilo toliko strašno ta. Nije ništa bilo toliko strašno. Šta se desilo onda ovde? Dakle, drugi tvoj odlazak ovog puta u Zabelu i ovog puta na duže. Drugi moj odlazak u Zabelu, kada su meni uhapsili, oni su me pravo spakovali u Zabelu, odveli su me tamo, onda sam prošao tu klasičnu proceduru, sve što treba, išao sam, zadužio sam odelo, zadužio sam sve što treba i onda sam otišao u prijem. Pošto mi je ruka povređena iz prijema, ja sam bio samo jedan dan u prijem, odmah su me sutradan odveli u bolnicu. To smo bili nas troje, u prijemu bio je jedan dečko iz Obrenovca, igrom slučajeva smo se znali, i bio je jedan čovek sa Petlovog brda, lepo se sećam. I mi smo tu bili zajedno u toj sobi, jedan dan, posle toga njih su odveli gore u prijem, a ja sam otišao u bolnicu. Otišao sam u bolnicu. Šta je bilo onda? Dakle, vraćate iz bolnice? Ne, otišao sam u bolnicu, znači na bolničko zbog ruke, razumete? Jer, bukvalno, nisam mogao da se staram o sebi i onda sam u bolnici bio svo vreme dok sam bio na robije. Dobro, i šta se desilo onda? Dakle, ti si izašao, koliko si bio na toj robiji? Tu je bilo nešto oko 4 godine i nešto da bi uhvatila amnestija. Sa amnestijom sam odležao nekih... približno skoro 3 godine.
skoro 3 godine, amnestija mi je skinula celu godinu. Da. E sad, ajde samo ovo, dakle, da se dotaknemo toga. Dakle, ti si rekao, kad god si se vraćao, ti nisi faktički ni hteo neki drugi put da izabereš, nego si ne, samo vraćao. Ne, ja sam isključio više tim putem, da. Da. I da li onda čovek, na neki način, koliko god puta da dobija te udarce, da on sve jači, a ne sve slabiji, u smislu ekipe koje se priključuje? Znate kako, u zavisnosti od čoveka. Kakav ste čovek, ima ljudi koji su robijali za jedno delo 100 puta i robiju i dalje i po 20 godina su u zatvoru za neke gluposti i za neke nevite stvari. Meni je bilo u cilju da ja radim sa tim, jednostavno da bi napravio pare, da bi mogu da izdržam svoju porodicu, da bi kasnije sebi kupio neki stan i tako, to je bilo neko moje viđenje, razumete. I ja kada sam izašao, tu sam se upoznao u Rakovici sa momcima, ne mogu da ih imenujem, i onda sam krenuo sa njima da sarađujem i da radim, razumete. Imao sam momke iz Obrenovca već koje sam znao, koji su radili, pa je došlo vreme, znate kako kolo se okreće, pa je došlo vreme da od tih ljudi od kojih sam ja uzimao nekada, da su oni dolazili da uzimaju od mene, razumete? Veće količine, jer je to bila baš kvalitetna roba. Znači, ipak si na neki način, ajde kažemo, porastao, žargonski rečeno. Pa, može se reći. Da, da, u tom da. Svetu. Može se reći. Ti si počeo i posao, kažemo, da razvijaš sa Albancima. Da. Preko jednog mog prijatelja, ja sam se upoznao dole sa par ljudi koji žive na Kosovu i koji žive u Albaniji. To je jedan moj drug koji je 2010. godine, koji je 2003. četvrte pao na hrvatskoj granici sa 26 kila i 700 grama heroina. Ta roba je bila crnogorska. Znači, nije bila od ozvo, nego je bila crnogorska. A ko je to poslao tamo? Pa, tu smo mi bili u nekoj priči i mi smo to hteli da prevezemo preko. To je bila i naša roba, a bila i njihova roba, jer se je dosta plaćalo. Razumete? Najveći problem su vozači. Ako imate vozače, onda vi ste na konju. Najveći problem su vozači. Znači, vozači koji će to da voze, ali to se pošteno plaća i to nema priča. I svako ko odveze na odredište, to se istovari i keš se dobije odmah na ruke. Dakle, ta roba koju si između ostalog i ti slao, dakle, ta roba je trebalo gde da ide? Ta roba trebala da ide za Beč, za Austriju. I taj čovek je pao, znači, tako? Taj čovek je pao na granici. Na granici, da. Da, on je pao na granici. I našli su mu 26 kila i 700 grama. Naši ili hrvatska policija? Hrvatska policija. E, onda je on bio u pritvoru u Osijeku. Tamo je bio u pritvoru, posle imao suđenja. Na prvo suđenje je dobio 12 godina, na drugo suđenje je dobio 9 godina. Posle toga je bio prebačen, u Lepoglavi. I tamo je nastavio da robija svoju robiju. Onda je došlo vreme gde su se vršile razmene zatvorenika. E, onda je upao on u toj grupi i onda su ga prebacili za Niš i u Nišu je završio i odslužio svoju kaznu od 9 godina. Znači, nije ranije pušten? Nije pušten ranije ni dana. Svo vreme bio unutra. Izašao je u Slobodnjake nešto pred kraj, nešto baš sitno. I to je bilo to. I onda je on tebe povezao sa tim Albancima? Da, da, on je, dečko mene, kako se zove, bio povezao. Bio me upoznao tu sa par ljudi. I onda sam ja ušao u priču, jer znate kako, kad vas preporuči neko ko je, ko ima takvo delo i ko leži za takvo delo, svi će da vas prihvate. Razumete, jer svi veruju njemu, jer dečko je pao, uzeo je sve na sebe, nikoga nije namestio, nikoga ništa. Bio je svestan toga da će da dobije veliku robiju i to je to. Kada znači, takav on nije hteo da kaže da je to nečija roba, nego je rekao njegova. Da, da, to je bila njegova roba i na kraju se svelo na to da on prvi put dobio 12 godina. Drugi put dobio 9 godina i on je mene upoznao sa tim ljudima. A gde ste se vi upoznali?
Na Kosovu? Na Kosovu. Ja sam seo u auto, imao sam preporuku, imao sam broj telefona, otišao sam dole, video sam se s njim, sa tim čovekom, posle sam se upoznao dole sa par ljudi i onda tu isto krenula neka priča. I kako izgleda taj susret? Ipak je to, ajde da kažemo, tvoje prvo, prvi kontakt sa tim ljudima, dakle, koji su, ajde ovde, kažem, prokazani kao oni koji najviše rade sa tim. Da. Znate kako, moj prvi kontakt sa njima je bio, znači, čuli smo se telefonom, ja sam seo i otišao sam direktno kući. Tu smo pričali na razno razne teme i par puta smo se viđali, ja sam išao par puta i to je bilo to. Međutim, umeđu vremenu, još jedan drugar iz Beograda me upoznao s jednim Albancem koji je baš živi u Albaniji. I sa njim sam isto bio odličan, bio sam u vrlo, vrlo dobrim odnosima. Tako da, prvi kontakt sa njima je bio sasvim normalan kao i sa svim ostalim ljudima. Znači, nije bilo potrebe ni za kakvim cimanjima, tako nešto. Da li je to kao ono u filmovima što gledamo, Albanci, neki sa Kosova koji se... Pa znate filmovima? Kako, nije to baš kao na filmovima što se gleda, tu se i preteruje malo i... Nema veze film sa stvarnošću. Oni tu pokušavaju da odrade nešto, tu je stvarnost 10%. Od 100% samo 10%. Znači, blaže, ajde da kažemo, izgleda onako... To izgleda... Manje zanimljivo. Da, kao i zatvor u filmu vam izgleda katastrofalno, ali kad odete, to je sve drugačije, to je 100 puta mirnije i to je isto i dole sa njima. I šta ste dogovorili tu? Dole, znate kako, da biste upoznali prave ljude, da biste stvarno upoznali prave ljude i prave momke, morate da budete, na prvo mesto morate da budete baš ispravni da biste ušli uopšte u neku priču sa njima, razumete? Znači, ne može sad bilo ko da kaže, ajde i da ulazi i da pravi neke priče i to, znači, to je prosto nemoguće, razumete? I mnogi momci po Beogradu bi želeli da imaju dole priče, ima momci koji imaju, ali to je retkost, razumete? Mnogi želeli da se upoznaju, da kreću da rade sa njima. Znate kako, ja sam išao 3-4 puta. Zadnji put kad sam otišao, mi smo se dogovorili, ja sam tu uzeo malo veću količinu. E sad, dogovor je bio takav da se to meni doveze. Gde da ti se doveze? Pa da mi se doveze na kućnu adresu. Ima i taj aranžman. Imate, možete, u zavisnosti od ljudi, ali možete da se dogovorite. Znači, ako uzimate od njega, ako uzimate veću količinu, ako to se plaćate parama, i kasnije kad steknete poverenje, ako uzmete na ler od njih, vi to morate da ispoštujete u dan. Razumete? Ja sam sve svoje rokove ispoštovao ne u dan, nego mnogo, mnogo ranije. Tako da sam ja baš stekao poverenje i... Da sam mogao da uzmem, znači, koliko god sam hteo na obraz i da mi nikad ne pitaju kada će platiti. Ja kada sam pričao prvi put sa njima, u to vreme, dole u Albaniji, da uzmete heroin i da ga uzmete Preševo Bujanovac u srpskom delu, je velika razlika u ceni. Zašto je razlika u ceni? Zato što morate da prevezete. Najveći problem su granice. Razumete? E sad, ja kada sam bio dogovorio sa njima, ja sam dogovorio da mi se to dotera na kućnu adresu. To je najskuplja verzija, je li to? To je najskuplja verzija, da. To je najskuplja verzija da vam se doveze na kućnu adresu. A to prvo što kažeš, dakle, si uzeo veću količinu, da li si to odmah platio ili si uzeo na veresinu? Iskreno, da kažem, platio sam samo 30%. Jer zbog tog dečka i zbog tih preporuka, ja sam to uzeo na obraz. I zato je on čovjek i pristao da mi se doveze, i to mi se doveze u kući. I ti si njih ispoštovao u tom poslu i nastavili ste? Da? Ja sam ispoštovao sam ih u tom poslu i verujte mi, to je roba, uzmete kilo, od kilo, ja sam na kilo bacao 3,5 kila baze. I vi pravite 4,5 kila heroina od kilo, jer je to čista roba. Znači, to je bukvalno čista roba u kamenu, znači kako stiže iz Turske,
tako prodaju. Znači, ne dobijate miksanu robu, ne dobijate udaranu robu, dobijate čistu robu. Bukvalno dobijate čistu robu, to može da se udari 4, ali ja sam udario to, udarao sam to na 3,5, da bi ostavio luft i onom tamo kasnije kad budu uzeo. Primer radi, u to vreme, sad su se nedostopale, u to vreme, kada sam ja uzimao, Prešao Bujanovac, robe je bilo 18.000. A dole ste mogli da uzmete za, u zavisnosti koliko dugo uzimate šta, od 12 do 14.000 u Albaniji. Znači, samo što se preveze granica, njoj skoči cena za 4-5.000. A na kućnu adresu? Na kućnu adresu plaćate vozača. Znači, koliko se dogovorite sa njim, kada vam on doveze kući, vi to, kada se to sve istovari, to onda se njemu dečku plaća i to to. Neki govore, dakle, da je dovoljno da neko samo prenese preko granice i da dobije par hiljada evra, je li to istina? Da, to je istina. To je istina, pa postoje razne mogućnosti, znači, u to vreme su postale situacije gde je mogla da se vozi preko, razumete? Evo jedan čist banalan primer, da se odveze roba. Naprimer, iz Leskovca, iz Preševa, iz Bujanovca, znači to su se, Preševa, Bujanovac, to je Srbija, da se odveze do samo Mađarske, samo da se pređe granica, tu se je u to vreme plaćalo, u to vreme se plaćalo 300 eura po kili hibrida. Razumete, pa sad koliko natovarite? Znači, hoćete 10 kila, ako prevesite, dobijete 3000, dok je za heroin mnogo veća cifra. Crnogorci su nudili za 25 kila do Beča 41.000 eura u kešu. Znači, odete u Crnu Goru, tamo vam je obezbeđena garaža, tamo vam je obezbeđeno gde ćete da tovarite. Odete u Crnu Goru, natovarite, da iz Crne Gore odvezete do Beč, kad stignete na mesto odredišta, kada se roba istovari, vi na ruke dobijate 40-41.000 eura. Razumete, ali su rizici veliki. Rizici su veliki, rizici su ogromni i svako ko radi to mora da bude svestan rizika. Ti nisi hteo da to, da taj rizik preuzmeš na sebe? Ne, nikada nisam hteo da prevozim. I onda tebi, kada je to stizalo ovde, ti si to, da kažem, uvećavao te količine. Da. I onda si to rasturao, pokrivao si koja područja? Po gradu si radio? Pa radilo se po gradu, onda sam se bio upoznao sa momcima iz Kragujevca, iz Novog Sada, iz Niša, Leskovac sam zaobilazio, iz Niša, Kruševca. Znači, to su bili ozbiljni momci koji su dolazili, koji su stvarno uzimali količine. Meni nije bilo interesno da mi neko dođe da mi uzme 10, 20, 30 grama, razumete? Ja sam uvek išao na tu soluciju da ja prvo pripremim teren. Razumete, znači, meni su uvek i svi su mi verovali, ako kažem dobijete takvu robu, dobijete takvu robu i tu nema priča, razumete. Dok od drugih se traži za probu, pa se to razdrači, ne. Ja sam išao na taj sistem da kad roba stigne, da se u munjevitom roku proda i da jednostavno da se otara sim nje, razumete. Tako da sam ja, umjesto 4, udarao na 3,5 i oni su momci mogli da ulaze još, tako da, verujte mi da kada to sve stigne, kada se to sve uradi kako treba, znači, ja unapred sam već sve organizovao, da to ode stvarno munjevito brzo. Jer nikom nije u cilju da se roba zadržava, kad i da roba stoji mesec, dva, tri, razumete, sa samim tim stojite veliki rizik od, normalno, od policije, i 24 sata ste pod stresom i to je, nije ni malo prijatno. I ono što je interesantno, dakle, ta roba dolazi iz Turske, a odakle je ta roba inače? Pa, to je roba koja dolazi iz Afganistana, dolazi preko Irana, dolazi do Turske, razumete? Tamo je mizerija, tamo je, to je tamo baš jeftino. A gde si držao robu? Znate kako, ja sam imao neke svoje štekove gde sam robu držao, ali kada mi se roba dovozila, meni je bilo obavezno da ja obezbedim mesto gde će roba da se istovari. Znači, sve dok se roba istovara, dok je dečko tu, gde ja garantujem za sigurnost, ja preuzimam delo na sebe. U slučaju da dođe policija i to, znači, ja sam dužan da preuzmem sve na sebe. Kad dečko istovari, kad dečko ode,
onda je moja stvar dalje, gde ću ja sa robom, šta ću i to je bilo to. Znači, to je, to ste morali da za, da, znači morali ste da imate svoj štek gde će onda istovar, inače neće da vam dovezu. Je li bilo situacija da si znao neke koji su pokušali možda da prevare te neke od kojih su uzimali robu? Bilo je. Bilo je. Bilo je ljudi koji su ne pokušali da prevare, bilo je ljudi koji su prevarili. Izvukli se ili se niko nije izvukao? Pa da vam kažem, iskreno, mnogi od njih nisu. Znate. Jer ako odete dole i neko vas ispoštuje i dotera vam na kućnu adresu i da vam na ler, vi njemu morate da platite. Znači, vi ne možete tog čoveka da prevarite. Znači, sama pomisao da ga prevarite nije dobro. Nije dobro, razumete? To je, kako da vam kažem, to je katastrofalno. Jer to nisu obični ljudi. Razumete, znači, to su ljudi koji su u kriminalu, to su ljudi znači, koji rade znači, na tone, razumete. Znači, to su ljudi koji rade na tone i sa njima nema zezanja. Znači, to mora da se shvati baš ozbiljno. Kad uđete u tu priču, morate ozbiljno da shvatite priču, svaki dogovor da se ispoštuje. I kada vi svaki dogovor ispoštujete, kada ste vi pošteni, tu za vas nema nikakvih problema. I ne možete da imate problem. Kada vi uzmete robu od nekog i kada vi njemu pošteno platite i još ako odnesete pre roka, sve oni to gledaju. I ako odnesete pre roka, vi tu možete samo da budete u njihovim očima što bolji momci i što ispravniji. A ovi koji su za tebe radili ili s tobom radili, koji su bili ispod tebe, jesu li oni tebe svi ispoštovali? Bilo neko da je pokušao da ti napravi neku... Znate kako, dok sam bio u Obrenovcu, tu je bio jedan dečko koji živi u mestu, zove se Stubline. To je nadomak Obrenovca. On je bio dečko radio za menju i bio stvarno korektor momak. On je bio dečko kod mene, pa nekih, sigurno 2 godine. Ali je bio baš korektan momak je bio. Onda posle kada sam došao u Beogradu, ja sam okupio ekipu od 3-4 momaka. Znači, koji su bili tu uz mene i mi smo to radili, razumete. Glavna poenta u ovom poslu, ako hoćete baš da radite, vi morate da poturite nekog ispred sebe. Ali da taj koji je ispred vas, da on bude zadovoljan. Razumete? Da u slučaju padanja, vi njemu obezbedite advokata, da ako ode u istragu, ali ide 90%, da vi njemu šaljete pakete, ako ima porodicu, da mu pomažete porodicu. Razumete? Znači, ja sam tako radio. A retki su momci koji to rade. Znači, poenta u ovom poslu, poturite nekog ispred sebe, ali da je zadovoljan. Kada je zadovoljan, on nikad neće da vas namesti. Međutim, imao sam situacije gde je policija uhvatila jednog dečka sa 10 grama heroina. Tvoja roba? Da, to je bila moja roba. Oni su njega stavili u auto i oni su ga odvezli van grada. Odvezli su ga van grada i tu je bila ova priča. Znači, oni su prvo krenuli da ga rade, sad je tu robija, sad je tu ovo, sad je tu ono, bla, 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 bla. Onda su ga čak i tukli, pošto je bio mlađi dečko. Oni su ga tukli i oni su njemu rekli ovako, vidi, ti nama moraš da daš Gradimira. Mi znamo da ti radiš za njega. Oni sve znaju, policija sve zna. Razumete? Znači, mi znamo da ti radiš za njega, ti nama njega moraš da daš. I oni su tu dečko maltretirali. Maltretirali su ga sigurno 3-4 sati. Da bi ga na kraju pustili, vratili mu robu, ali da on namesti mene. Razumete? Ja sam se čudio što ga nema, ja sam ga zvao telefonom, bla, bla. E, on je meni posle rekao da je kao bio sa nekom devojkom, da nije mogao da mi se javi i tako dalje. Šta se dešava? Dešava se da ja baci sumnju na njega. I onda sam ja krenuo, kako se zove, na par načina da ja isprom, da vidim ja njega, jer posle tog dešavanja nije mi to taj dečko. Znači, ja vidim u njemu da nije to taj dečko. I onda smo jednom seli da pričamo,
ja sam pričao sa njim najnormalnije i onda mi se ono otvori i kaže mi da su ga uhapsili, da su ga maltretirali, da su hteli da ga vode u stanicu, da su hteli da mu daju pritvor. Čak na telefon su se javili, mogli su da mu nameste i prodaju, pored robe. I on je dečko, jednostavno pristao na saradnju. Pristao je na saradnju sa njima da bi namestio mene. Jer njima nije bitan on sa 10 grama, sa 50 i sa 100. Njima su bitni veći ljudi. Znači ljudi koji rade na veliko. Kako bi oni došli na veliko? Do čoveka koji radi na veliko, ne bi to da sam to ja ili bilo ko, oni idu i imaju svoje sisteme. E, kada je on meni rekao to, onda sam ja vrlo brzo, posle kratkog vremena, sa svima se razišao i krenuo da radim sam. Poenta je u ovom poslu, da nema cinkaroša, policija ne bi mogla da radi. Jer na osnovu cinkaroša i na osnovu njihovih dojava, ljudi padaju jer obijaju silne robije. A njima policija dopušta, bukvalno im dopušta policija, da prodaju na pakete. Ne daju im da rade na veliko, ali ajde radi na pakete. Ali on me dao da on radi na pakete gde će on dnevno zarađivati po 30-50 hiljada. I gde će on nameštati ljude od koje uzima. A ovamo će voziti dobre automobile, ovamo će tucati dobre ribe, a mi koji smo radili, koji smo bili pošteni, mi ćemo da robijamo. Razumete? E, zato su ti cinkaroši kad dođu u zatvor mnogo loše prolazili. A ono što je meni zanimljivo u toj priči, jeste uvek kad se pojavi, dakle, tako neko, nekako ispada da ti sad, eto, ti si porastao u tom poslu i došao si u situaciju, verovatno, da si ušao na nečiju teritoriju. Jeste. I šta se onda desilo? Dakle, kada sam ja počeo da radim, kada sam ja počeo da radim u Obrenovcu, ja sam radio i ima tu dosta ljudi koji rade. U Obrenovcu baš ima dosta ljudi koji rade. Onda jednom prilikom i meni je prišao jedan dečko i rekao mi je, vidi, ja i moj drugar smo odrasli u Obrenovcu na ulici. Ajde vidi malo zalabi to što radiš. Jer znate kako, u to vreme, pričam za Obrenovac, kada sam ja radio, tu nije bilo kao danas, upucavanja za 5 grama, za 10, za gluposti. Tada su se ljudi borili kvalitetom. Znači, ko ima bolji kvalitet, on će više mušterija da privuče. Naravno, znači imao sam probleme po Obrenovcu, čak sam i u Beogradu imao probleme, razumete? Ali sve to gledate neko da pegla, sve se to nekako pegla preko ljudi, preko prijatelja i to ide dalje, znači ta priča ide dalje, ta priča ne može da stane. Razumete? Jedna priča, dakle, mi je bila interesantna vezano za tebe, dakle, da je bio neko ko je uzeo robu tebe, prodao, nije ti platio. Da. Šta se njemu desilo? Taj dečko, ja stvarno ne mogu da ga imenujem, taj dečko je dolazio od mene 3-4 puta je bio uzeo robu. I nije hteo da plati. To je bilo u Bariču. On je bio kod jednih mojih drugara. Od moje kuće jedno 200-300 metara uz brdo. Pre toga je uzeo, nije hteo da plati. I tu ja popiznim i ja izađem u moju ulicu. I sad kako je glavna ulica, ovako slovo T, to je moja ulica. Ja zovem moju drugari, ja im samo kažem, reci mi kad krene da se spušta dole. I oni mi kažu što ja ga, ništa, samo mi javite. Kad je on krenuo da se spušta dole, oni su mi javili, ja sam ga sačekao i ja sam ispucao na njega ceo šanžer metkova. Znači, ja sam išao s namerom da ga ubijem. Ne mogu stvarno da kažem njegovo ime, jer postoje tu neki razlozi, ali stvarno ne volim, tuđi mi ne treba, svoje ne da. To je moja parola kojom se ja vodim. Ja preživeo? Da, preživeo je, igrom slučajeva bio sa njim u kolima i bilo je, u to vreme on je bio dete, 5. i 6. razred. Dete koje je tu bilo na ulici, dete je iz normalne kuće, znači dete nije radilo ništa, ali je bilo hiperaktivno. I ono je bilo sa njima i kada mi je sutra taj dečkić rekao, Gradimir, pa ja sam bio u kola, verujte mi da nije mi bilo dobro. Nije mi bilo dobro,
jer je moglo da se desi svašta i da, bukvalno da nastrada dete koje nema veze sa tim. Razumete? Kako je izgledalo to bežanje, ta jurnjava sa policijom? Bila je jedna interesantna situacija, mislim da će biti zanimljiva isto i gledaocima, kada si negde u ovo vreme, dakle, bila je zima. Bile su dve situacije. Prva situacija je bila u Obrenovcu. To je bila nedelja. To je bila nedelja gde je sa mnom u auto bio Marko iz Obrenovca. Njega zovu Marko Eka. Tu je bila nedelja. Ja sam otišao po njega kući, mi smo otišli da završimo robu. On je uzeo robu, seo je kod mene u kola, krenuo sam da ga odvezem kući. Međutim, krećemo, jedan auto kreće da nas prepreči i drugi. Ja dam pun gas, ja zakačim u jedan auto i ja krenem. Krenem njegovim putem, izađem pored autobuske stanice. Od autobuske stanice krenem pravo. Tom ulicom. Onda, pred samo kraja, gde je tu tržni centar, gde su kafići, ja skrenem desno. I to je bila bukvalno, da vam ne objašnjam sad, to je bila bukvalno jurnjava po celom gradu. Po celom gradu, to zna ceo Obrenovac. To je bila jurnjava po celom gradu i ja njega odvezem na štek. Ja dečko ostavim na štek. Ja krenem da se vraćam u Obrenovcu, ništa nisam imao kod sebe. I oni krenu opet da me jure. Oni krenu opet da me jure i to je bila jurnjava kroz Obrenovce, sad čovje Bože. Gde sam ja tada vozio neki auto koji je bio mnogo brz? I gde sam se ja igrom slučajeva uštekao iza jedne zgrade? Znači ja sam se uštekao iza jedne zgrade, izletova iz auta, ušao u zgradu i zabio se dolu podru. Razumete? A sa ulice se ne vidi. Znači, s ulici se ne vidi ulaz zgrade, jer je ulaz zgrade s druge strane. Ja sam u tom bodrumu bio 3 do 4 sati. Sedeo sam. Posle toga sam upalio auto, krenuo opet, nigde nikog nije bilo, gas, i ja odem kući. Druga solucija je bila, ja sam tu bio u Beogradu, krenuo sam za Obrenovac, imao sam kod sebe pola kile heroina. Kako sam išao od sajma, došao sam od Adi i krenuo sam starim Makiškim putem. Ja sam uvek išao starim Makiškim putem. Onda me tu zaustavljala, interventna je bila, oni su me zaustavili. Ja sam stao namerno, jedno 30 metara od njih. On je došao do auta, znači, bukvalno na pola metara od auta ja dam gas i ja krenem da bežim. Ja krenem da bežim, oni kreću da me jure i ja bežim, i ja bežim, i bežim, i bežim, i idem. Starim obrenovačkim putem, tad sam vozio onog Nissana, nekog 200 SX-a, to je bio nenormalno auto, kako je to auto bio brz. Ja sam bežao i bežao i bežao i bežao i bežao i bežao i bežao, došao sam do Ostružnice, ušao sam u Ostružnicu, izašao sam iz Ostružnice, na izlazu iz Ostružnice sa leve strane, tada je bio Jugopetrol. To je, ja mislim, da je bilo neko skladište benzina, sada mislim da je Klačka. Ja dođem dotle, ja skrenem desno, ja uzmem robu i ja skočim u Savu. Čekaj, ti robu si sakrio, bacio si. Roba je bila ispod sedišta. I ti skačeš. Ja uzimam robu, izlazim iz auta i ja skačem u Savu. Oni stižu, izlaze, počinju da se deru, izlazi, ja onu kesu cepam zubima, kidam, da bi jednostavno uništio. Jer da su me nahvatali s pola kilo heroina, dobio bi robu minimum 5-7 godina. Jer u ovom poslu, ovaj posao, to je zanat. Prodavanje droge nije samo sad uzmeš, završiš negde, spakuješ u pakete i prodaješ. Ne, to je zanat koji se uči. Šta tu treba da se nauči? Treba da se gledaju greške drugih ljudi. Iz tih greške da se izrače pouke. Kako su pali, šta su pali. I danas ti samo priču, vratit ću se na ovu temu. Ja skočim u Savu, ja krenem, krećem da uništavam kesu. I oni su tu krenuli da pucaju oko mene, da se deru, mene ne zanima ništa. Da pucaju, da pucaju. Da. I ja tu pocepam kesu, pocepam sve živo. Pocepam kesu, jednostavno sve živo uništim. Tad sam bio zdrav, još mi nije bila ni ruka ovako u problemu. I mene je Sava odnela na niže, pa možda kilometar.
Oni su non stop svo vreme trčali uz obolu i drali se. I vikali na mene. Međutim, ja ih ni 90% toga što su pričali nisam čuo. E, kad sam ja uništio tu kesu i to, ja sam onda isplivao, verujte mi, od tog mesta jednog kilometara, možda i više na niš. E, onda su me oni tu uhapsili, doveli su me do auta, šta tu radi, šta ti je bilo u kesi? Ja im kažem, pa šta mislite? Šta mislite da je bilo u kesi? Pa to je bila droga, tamo vamo, pa dule, druže, bijela. Ali više nema. I onda su mi oni tu pretresali auto, tamo vamo, ja im kažem, sprdo malo s njima, ja im kažem, drugari, vidite, nema tela, nema dela. Možete vi da pretresete, radite šta hoćete. A baš je bilo hladno, ja sam im osjećao da ću da umrem od noći. Jer su me namerno držali, namerno su me cimali, namerno su, odmah, čim sam izašao, odmah lisice, mislim, toliko su bili bezobrazni da to je bilo nešto strašno, razumete. Ali u ovom poslu morate, da se vratite, znači morate, da učite na svojim greškama, da učite na tuđim greškama, da sve to sakupljate u svojoj glavi i verujte mi da se posle višegodišnjeg rada sklope kockice i tačno uđete u sistem policije kako policija radi. Evo, jedan od načina je taj što su ono uhvatili dečka koji je bio sa mnom, radili smo zajedno, pustili ga, do njima daje dojave kad meni stiže roba, da me uhvate sa količinom. Koliko puta, kada sam, na primjer, kada sam trebao da se vidim sa nekim, da mu dam robu i to, ja se prvo vozio kolima po naselju 10-15 km. Znači, ja sedem u auto i krenem da se vozim. Koliko puta se desilo, znači, sad idem, ulica je prava, ja idem pravo, skrenem naglo desno, na 10 metara ukočim, posle nekih, posle 3-4 sekunde, op, oni skrenu desno i zabodu su mene. Tako da sam se ja uvek vozao, prolazio pored supa, išao tamo, vamo, gledao na retrovizore, pratio situaciju, dok ne budem 100% siguran da me niko ne prati. Kada sam ja 100% siguran da me neko, da me niko ne prati, e, onda idem i završavam svoj posao. A tebe i tvog ortaka su pojurili? Imali ste nešto kod sebe? I... Da, to što je bilo u Obrenovcu, da, da, da. Imali smo kod nas nekih 400 grama. Ja kada sam njega odvezao na štek, on je uzao tih 400 grama i ponos u sobu. Ja sam krenuo da se vraćam za Obrenovac. Ja sam njega odvezao nadomak Obrenovca, jedno mesto. I tu sam ga ostavio, ja sam krenuo se vraćati za Obrenovac, znači, čim sam došao do takozvane crne tačke u Obrenovcu, oni su krenuli da mi jure. I ja sam opet krenuo da bežim. Ja mislim da su me tada uhvatili da bi dobio strašne batine. Strašne batine, mene, tako reći, ceo sup me jurio. Moja je sreća, što je to bila nedelja, nije bilo gužvu u saobraćaju. Onda sam ja tu vozio i kroz parkove i gde god sam stigao, samo da odem, samo da me ne uhvate, razumete? Znači, išao sam glavom bez obzira, samo da pobegnem od njih. Je li bilo da si sakrio nekad, a da oni nisu našli, da te zaustave, a da ne nađu? Bila je situacija, možda gledalci neki neće verovati, ali ja ću ispričati. To je bila situacija kod Vuka. Tu sam trebao da se nađem sa dečkom, on je trebao da uzme neku količinu. Tu sam bio s jednim drugarom i on mi kaže, čini mi se da sam vidio da je prošao Hyundai. U to vreme su vozili četvrtaci Hyundai. I, mislim, imali su dosta automobila, ali između toga imali su i Hyundai da su vozili. I on mi kaže, čini mi se da sam vidio Hyundai. I ja mu kažem, daj bre čoveče, nemoj me zajebavaš. Kaže, ozbiljno ti kaže. I on meni kaže, eno ga auto. Poslije jednog 10 minuta čekanja. Ja gledam auto, oni se parkiraju. I oni kreću da trče kako je park. Znači, kako smo mi parkirali ovde, oni su bili sa druge strane. I oni kreću da trče ka nama. I ja uzem onu robu i bacim pod kola. Bukvalno bacim pod auto. Nemam gde. I ja sam bacio, nije prošlo 2 sekunde, oni su naleteli. I posle toga sam preko drugara saznao da taj dečko kome smo trebali da mu donesemo, da nas je bukvalno namestio, razumete? I oni nas uhapse. Oni nas uhapse, pretresu nas, pretresu ceo auto, pretresu sve živo i pitaju nešto ste došli ovde.
Ja im kažem, došli smo da se vidimo sada, i on rekao, došli smo da se vidim sa devojkom. I on kao, ajde, nema ti nema da pričaš, kao, gde ti je droga? Ja pitam, ko je droga? I oni su tu pretraživali, gledali, rovarili. I ja im kažem, ljudi, jel vi mislite da ako neko radi sa drogom, da on drogu nosi sa sebe? Pogotovo ovdje u centru grada. Ja tu krećem priču, bla, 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 krećem da se ubeđujem s njima, krećem da pričam, znači da ih vrtim, krećem da muvam, znači ne znam što da radim, ali robram ispod auto. Ispod auto. I oni nas privedu na informativni razgovor u 29. I mi odemo na informativni, ja pozovem svoju advokaticu, dođe mi advokatica, i za mene, i za dečka što je bio sa nama, i oni nas puste. I mi se vratimo do auta, i toliko sam bio skeptičan da smo bili, da nisam, mi smo ušli u kola, sedeli smo, ja nisam to ni da krenem ništa, pa smo izašli, pa smo bili u jednom kafiću, po drugom, po trećem, po petom, mi smo se zadržali 7-8 sati. Čekali smo da prođe smena. Kad je prošla smena, došli smo do kola, već je bio i pao mrak, uzeli smo svoju robu i vratili se nazad. Roba je bila ispod, i da? Roba je bila ispod auta, da. Da, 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 da. Uglavnom, ja se čudim kako nisu uzeli auto da oteraju u SUP na predresanje. Znači, meni je to nenormalno čudno bilo. Jer uvek kada startuju, uvek kada imaju neku dojavu, obavezno se i auto vozi u 29. Oni su nam sve ispretresali, otvarali su i haubu, i prednju, i gepek vrata, i dizali sedišta, i obarali sedišta, i šta sve nisu radili. Kad su oni nas poveli u 29. A ključevi od auta su bili kod jednog od njih. Jer nisam mogu da verujem. Nisam mogu da verujem da nam ne voze auto, voze samo nas. I eto, to je bilo tako, taj slučaj. Meni je zanimljivo isto to što si pričao da si imao jednu saobraćajku, ali ni manje ni više nego sa predsednikom advokatske komore. Da. To je bilo kada sam ja izašao iz zatvora, nije prošlo ni mesec dana. Ja odem na magistrali, krenuo sam za Barič, i odem na magistrali na kriogas pumpi, da sipam gorivo u autu. Ja sipam gorivo u autu, dete jedno bilo sa mnom, ja sipam gorivo u autu, ja kako izlazim iz pumpe, umjesto da produžim pravo, narušim da se okrenem da se vratim, ja pravim polukrug. Ja pravim polukrug, mene udara čovek kolima. Od siline udara, meni je motor izletao iz auta. Znači, motor mi je otišao u njive. Znači, bukvalno u one njive, pored puta mi je otišao motor. Znači, on mi je iskidao ceo prednji trap. On je kočio i kočio i kočio, on je odmah pobegao levo, kočio, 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 izustavio se tamo posle stotinak metara i više. Razumete? Umeđu vremenu, nilazi šleper. Nilazi šleper, i čovek naglo koči, razumete? Jer smo se mi udarili na sredini magistrale. I čovek koči. I onda ja pogledam, dete mi je dobro, izađem iz auta, ja odem tamo, on je čovek imao povredu glave, bila je neka žena sa njim, ona je imala povredu ruke, ali to ništa nije bilo strašno. I ništa, tu smo imam počeli da pričamo kako ste, jeste dobro, pita mene kako ste vi, rekao dobro sam, mi tu popričamo, misli se da to trajalo kratko, onda dođe sanitet, moje dete odveze u bolnicu, ja ostanem tu, ali ja uopšte nisam znao da je to u to vreme predsednik advokatske komore Slavko Jelovac. Tu se napravi zapisnik. Ja napišem izjavu, potpišem tamo sve što treba što se tiče saobraćaja, papirologije, i oni mene isteraju s lica mesta. Oni mene isteraju s lica mesta i oni ostanu da rade uviđaj sami, bez mog prisustva. I sa ovim... I sa Slavkom Jelovcem, da. Međutim, nenormalnom brzinom, posle 7-8 dana, mene zove tužioc da se ja javim, vezano za tu saobraćajku, da dam izjavu. I ja odem, isto vrati Slavko Jelovac, predsednik advokatske komore. I ja tu krenem da pričam sa njim, i on meni kaže, ja sam mnogo razmišljao o ovome,
Ovo što si ti uradio je pokušaj atentata na mene. Ti se okrećeš, udaraš me, šleper nilazi, što ja mogu da posunem. U tom momentu mi je palo na pamet da će sudija momentalno da mi odredi pritvor. I on kaže, ja sam razmišljao, sam pričao sa mnogim ljudima, to je čist pokušaj atentata na mene, onda sam ja tu počeo da pričam s njim, počeo da mu se pravdam, razumete. Ja mu kažem, meni je dete bilo u kola. I on kaže, upravo zbog tog deteta ćemo ići na sud u redovan postupak, da te nije bilo dete, on meni kaže, to su bile njegove reči ispred sudnice, da te nije bilo dete, ovo je čist pokušaj atentata. Ti bi bio u pritvoru bar godina. Znači, lično mi je to on rekao. Pogotovo kad su proverili, verovatno, u kome se radi. Da, kad su proverili, da. Pošto on je sigurno čovjek proverio, imao sam dosta krivičnih dela, imao sam svega i to je to. Inače, da mi nije bilo dete, ja bih zaglavio za pokušaj atentata na tadašnjeg predsjednika advokatske komore Slavka Jelovca i verujte mi da bi dobio dosta godina robije. Kako se završilo to? Pa to se završilo tako što smo mi išli na suđenju i ja to dobijem 3 mjeseca zatvora. Normalno, ispostavi se da sam ja kriv. I jesam kriv, priznajem. I dobijem 3 mjeseca zatvora i tu kaznu zatvora sam izdržavao u CZ-u. Kako je bilo tu u CZ-u? Ti si već bio. Dakle, to je tebi drugi. U CZ-u sam bio na izdržavanje kazne na 2-0 bloku. Na 2-0 bloku sam bio svo vreme i tu mi je bilo ekstra. I tu sam upao stvarno u sobu gde su korektni momci, gde, znači, nisu narkomančine, ništa, znači, baš dobri momci. Razumete? I svi smo imali pakete, što je najbitnije. Svi smo imali pakete i lepo smo se slagali i družili smo se i stvorili smo baš prijateljski odnos. Baš prijateljski odnos i bilo nam je super. Super nam je bilo, mislim, super, ne može nikome biti dobro u zatvoru, ali u odnosu na druge sobe nama je bilo ekstra. I kako je bilo u onim šetnjama i ostalo? Pa znate kako, imate 2 šetnje po sat vremena i to je to. Znate šta, mogu da vam kažem da je CZ po meni trenutno jedan od najgorih zatvora u Evropi. 70%, sad su tu nešto renovirali, bolničko gore i to, 70% CZ-a nije okrečeno zadnjih 35 godina. Znači, u CZ-u su uslovi katastrofalni. Katastrofalni su uslovi, i što se tiče šetnje, vi nemate volju da izaći na šetnju. Tamo nemate šta vidite, ništa. Vi to šetate između, oko vas su zidovi, to je to. I CZ je po meni je CZ najgori zatvor u Evropi, zabela je za CZ majka da se robija. Jer vi ste, ja sam u zabeli bio u bolnici sa 30 ljudi na bloku. Razumete? I tu su hodnici, tu su sobe, znači ideš iz sobu u sobu, družiš se, ispijanje kafa, priča, šah, gluposti, a u CZ-u si ti zatvoren, iako si na izdržavanju kazne. Ti si zatvoren u jednu sobu 24 sata. I nema ti mrdanja. Dok u zabeli još, ako si u paviljonu, imaš paviljon da imaš 200 ljudi. I onda normalna stvar. Ideš, zajebavaš se, pričaš, ima šetnje, leti, kako se zove, ima tereni, futbal, ima svašta. Vi možda i u CZ-u da igrate futbol, razumete? Ali to je zatvor koji je tako napravljen i taj zatvor direktno udara na psihu. Na psihu udara i po meni najgore zatvor u Evropi. Je zabel. Je CZ, izvinite. Šta se desilo u tom zatvoru? Dakle, neki incident vezan za šetnju se desio. Tu je bio jedan Srđan Opačić, jedan par excellence prevarant, koji se pozivao na veternički klan, koji je izvarao svako kog je mogao. Čekaj, ima onaj Nenad Opačić. On je ubijen pre, negde, pre 5 godina. Da. E, on se pozivao na tog Opačića. Da, na tog Opačića. I
pozivao se da je njegov ćale burazer sa njim. I samo na osnovu svog prezimena je on pravio svoju priču kako on kriminalac i kako je on jedan od vođa veterinarskog klana u to vreme. Razumete? Koja je to godina bila kad si, kad si bio 2002... To u CZ-u. 2016. 2016. je bila kada sam ja bio. I tad da se... je već ubijen, Nenad Opačić. Da, tad je on već ubijen, ali to je, ovaj Srđan Opačić, on je tu iz Beograda, samo se poziva na prezime i on se ufara ljude. Znači, dečko, takvu priču ima za prevaru da je to nešto neverovatno. Znači, kogod, svakog kog je uhvatio u mašinu, on ga je prevario. Znači, to je nešto nenormalno, kakav je to prevarant. To je jedan par excellence prevarant i mislim da se neće roditi više takav čovek. Da ima takvu priču i da tako vara ljude i pritom drži do sebe kako on kriminalac, kako je to, a ovamo na drugu stranu vara ljude i za pare, za sve moguće, za sve živo. Za sve živo. Onda smo ušli u, ja i on smo ušli u neki konflikt za, za neki novac i onda je to saznao ceo blok. Ja to i do čoveka i to se sazna. Međutim, mi kada smo bili na, izađem ja na šetnju i sa 5-1 mi dečko baci papirić. Kome da se javim, šta da se javim, bla bla bla, da skratim priču, da mi telefon uđe u ćeliju. Ja bacim taj papirić, on vidi i kaže daj mi papirić. Ja njemu dam papirić, on pogleda taj papirić i kao ništa, tamo vamo. I posle tri dana mi sedimo u sobi, on kaže, a pre toga je bio zapovednik Ljubović, dolazi na, na 2-0 blok redovno, i razgovara sa zatvorenicima, jednom ili dva puta nedelju, ne mogu se setiti kako beše. Zapovednik Ljubović, kod koga je on non stop, razumete. I on nama kaže jedno jutro, Trkelj na 5-1. Sad se mi pogleda smo, preko vrata, odakle znaš? Pa znaš, kao čuo sam, pričalo se juče na šetnji da će da bude Trkelj. Pa dobro, odakle znaš da će sad baš da bude Trkelj? Šta se dešava? Dešava se to, da su oni upali na 5-1. I da su oni upali baš u tu ćeliju, odakle meni bače papirić za telefon. I da su našli da su uzeli taj telefon. E, onda se tu pokrene priča, vezano za to, momci na šetnje, drugari od tog dečka kome su naši telefon. Znate kako je zaveli, šetate se i onda se samo priključi čoveku i onda pričate o čemu imate, znači, nema grupisanja, nema ništa. I on mene dečko pita, Grado, šta je bilo s ovim, mu kažem, brate, ništa, to je to, kaže, uzimo Srđan slučajno papir, rekao, Buraz, on je video kad mi je bacio papir. I pitao me u, u sobi šta je bilo, daj mi onaj papir da vidim, ja morku dao, jebi ga ti što, da mu ne dam kad smo u sobi, imam poverenju njega. Međutim, on je bio namislio taj telefon i onda se organizuje ceo blok da Srđan Opačić dobije batine na šetnji. Mi se organizujemo dva dana. Za to. Pošto meni je ruka povređena, momci su mi rekli samo ti se ti skloni i ne sekire se ništa. Jer su ga svi izvalili. Za, mnogo krat, za, za vrlo kratak period su ga momci izvali su telefone, ljudi isproveravali su ga i mnogo smo brzo saznali da je, da je par excellence prevarant i da je cinkaroš. I to ober cinkaroš. Razumete? Sprema se dan, izađemo na šetnju da on dobije batine. Mi izlazimo na šetnju. Kad idete na šetnju, izađete na šetnju, tu je uglavnom jedan policajac, eventualno dva. Mi kada smo izašli na šetnju, bilo ih je najmanje 30. Bilo ih je najmanje 30, jer je neko od cinkaroša čuo da se spremamo, da ga isprebijamo i dao je dojavu, mi kad smo izašli, mi smo se samo gledali. I to se obustavi. Znači, dan ne dobije batine tad, čeka se drugi dan. Vraćamo se sa šetnje. Dolazi pajser brigada po mene, Mitić, izvode me napolje i vode me u tu prvu kancelariju levo i kreću da priča sa, nam, sa mnom. Jeli, šta sad ti tu, njihova klasična pandorska priča, šta sad ti tu glumiš, šta sad, čuli smo, hoćete Opačića da bijete, ko ste vi u ovom zatvoru da vi zavodite red, jel vi znate ako imate neki problem da dođete da se obratite nama, bla bla bla, kažem, vidite, ja nemam šta da se obraćam vama, razumete? Jel ja ako imam neki problem, ja ću da ga rešim, pa što se tiče krajnjih ishoda, kako god bilo, to će da bude.
I oni meni zabrane jednu dnevnu šetnju. Jednu šetnju dnevno. Oni meni dozvole šetnju popodnevnu, a njemu dozvole šetnju prepodnevnu šetnju. I posle to tako funkcionisalo. Jel dobio na kraju? Na kraju kada sam ja izašao, on je dobio batine, jer to je čovek sa kojim više ne znaju gde će. Iz CZ-a su ga prebacili u Novi Sad na klisi. Jer više nisu znali gde da ga krije od robijaša, razumete? Znači, to je strašno, to je katastrofalno. Koliko on ljudi prevario, koliko on ljudi izvarao, znači, to je nenormalno. I to je varao ljude za jake cifre. Za velike pare, razumete? A izvarati neko koji je u zatvoru i koji je na ulici kriminalom zaradio neke pare da bi izdržavao svoju porodicu i to, verujte mi da to nije ni malo naivna stvar. Ko ti se još zamerio u zatvoru? Ili koga si upoznao još tu u zatvoru? Znate kako, jedan dan, kada smo išli na šetnju, ja i druga šetam i on kaže, onoga čabarkapa. Znaš. Koji? Ovaj čabarkapa. Da, ovaj čabarkapa, reality igrač. I ovaj, kako se zove, ja kažem, pa dobro, znaš. I onda se mi vratimo u sobu i onda tu su na šetnju bile priče i onda tu kreće priča, čabarkapa je prebačen iz Mitrovice zbog Kristijanove bezbednosti. Zato što... Kristijana ko, Golubovića? Da, Kristijana Golubovića. Čabarkapa je prebačen iz Mitrovice zbog bezbednosti Kristijana. Kristijana Golubovića, da. Dobro. I on je tu bio na bloku i... On je dečko trenirao. Stvarno je trenirao. Svaki dan je dečko trenirao. I on je meni vidio ruku i on mene pita šta je sa rukom i mi tako uđemo neku priču i mi se upoznamo. I onda tu kad je bila šetnja, stanemo malo porazgovaramo, on je non stop trenirao, trčao, baš je bio posvećen treninzima, razumete? I u sobi je non stop trenirao, non stop je trenirao. I tako su se mi na šetnji viđali, pričali... Tako da smo sklopili neko prijateljstvo. Ja i Čabarkapa. Je li ti pričao o Kristijanu Goluboviću i o tome što je on, eto, prebačen, kako ti kaže, zbog bezbednosti, Kristijan? Pa znate kako, u zatvoru je on nešto spominjao da je on prozivao. Da je on, znači, jednostavno u Mitrovici je prozivao Kristijana, znači, tako reći, bukvalno svaki dan da se biju, razumete? On je prozivao Kristijana da će svaki dan da se biju i da Kristijan jednostavno nije smeo. To je neka ta bila njegova priča. Onda on je bio na 5-1 blok, onda je on posle, u stvari on je bio na 2-0. Tu smo bili na 2-0, e onda posle premešta ja sam odšao na Minel, to je kao polu otvoreno, on je odšao na 5-1. Ja sam otišao na Minel, ja sam bio poluotvoreno nekih samo 15-ak dana. Jer jeste poluotvoreno, možete non stop koristiti telefon, imate stoni tenis, se igra, non stop ste po hodniku, družite se sa svima. Ali jednostavno meni nije odgovaralo to. Nije mi odgovaralo to društvo tamo i nije mi odgovaralo soba kao soba. Ljudi u sobi mi nisu odgovarali. Ja se opet vratim na moj zahtev, ja se vratim opet na 2-0. Njega su to vreme prebacili na 5-1 blok i on je bio gore. E, na 5-1 blok i on počeo tu da talasa, počeo da glumi mangupa. A na 5-1 blok Ljuba iz realitija je imala neke svoje drugari i prijatelje. Ljuba, to je Ljuba Pantović. To je žena Ljuba Pantović, bivša žena Karadžića. I on je tamo... Ponavljam, počeo da talasa, počeo da glumi mangupa i onda su ga oni uhvatili. Jedan dan momci tako su ga isprebijali da su ga izneli u ćebe. Tukli su ga i mlađi momci i stariji momci, uništili su ga od batina. Pa su ga oni opet vratili iz bezbednosnih razloga njegovih. Niste li ostali na 5-1, nego su ga opet vratili na 2-0. Razumete? I posle toga mi smo se tu družili. Po šetnjama, tamo vamo pričali, blejali, išli u
od sobe na sobu na kafu, ako je neki dobar komandir, vi ga pitate, komandire, mogu da ne idem na šeću, da odem na kafu, na primjer, u Keca, u sedmicu, osmicu, ako vam ono odobri, idete i ispijete kafe i tako, družite se. I on je izašao. Ko je prvi izašao od vas dvojice? Da, ja sam izašao prvi. Jer moja mala kazna bila 3 mjeseca. Ja sam izašao prvi i posle jedno, 2-3 godine ja i on se uopšte nismo videli. Ja sam se vidio s jednim dečkom u Leskovcu koji radi s automobilima. Tu sam ja trebao da kupim neki auto od njega i igrom slučajeva priča, bla, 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 on mi kaže, znaš šta, ja sam sa Čabarkapom menio tamo neke automobile, jel ga znaš, on je iz Beograda, ja mu kažem, znam ga, brate, bili smo zajedno u CZ-u na izdržavanju kazne. I mi tu krenemo da pričamo i ja njega pitam, jel imaš ti meni da daš broj telefona njegov? I on kaže, imam, brate, nije problem, i on meni da broj telefona od Čabarkapa. I onda sam ja, kako se zove njega, nazvao telefonom. I on je odmah prepoznao, ja mu kažem, gde si Buraz, gradim jer ovde šta radi, šta ima, bla, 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 i ništa, ništa, tu je krenula priča, onda smo se mi tu lepo ispričali i on mene zvao da se vidimo, međutim, ja se preselio, ne živim više u Beogradu i kada sam došao u Beogradu, mi smo se tako videli, popili kafu i ja otišao, on otišao na svoju stranu. Kada je krenula tvoja saradnja sa Čabarkapom? Pa moja saradnja je krenula sa njim kada sam bio prvi put kod njega, posle jedno 5-6 dana ja sam njega zvao telefonom, seo u auto i došao kod njega. I to su onda mi krenuli da se družimo, ja sam tu bio prespavao kod njega, bio sam par dana pa sam se opet vratio kući, onda sam vidio dolazio par puta i onda je on tu krenuo meni da navacuje da mi krenemo da radimo neke priče. Šta ti je predlagao? Na osnovu čega biste vi sarađivali? Pa, te njegove priče koje mi on predlagao, to su priče da se rade klasične prevare. Znači, da se vara narod. On je mene mi smo se upoznali i on je mene gledao kao čoveka koga će da poturi ispred sebe. Gde će da vara ljude, a svu krivicu da svalju na mene, razumete? I onda su mi tu pričali, onda sam se ja vratio za Leskovac i onda sam ja imao neku priču u Smederevu, gde sam došao u Beograd i on je mene i Zorana Brankovića Lepija, znači mi smo svo troje otišli za Smederevo i tamo sam ja uzeo neku Mercedes S-klasu od nekog čoveka, tu S-klasu smo doterali, kako se zove, u Kaluđerici kod njega kući. I pošto sam ja već bio sa mojim autom, ja mu kažem nekak auto kod tebe. Znaš, nekak auto kod tebe i to je to. I on kaže kao, nema problema, kao ostavi ga tu, je kao da je kod tebe kući. Rekao, brate, nema problema, znaš, nekak ga tu, gde ja parkiram, parkiram ga tu na ulici, razumete. Preko puta njegove kuće. I Mercedes je bio kod njega. I posle nekih 20-ak dana mene hapse inspektori za krivično delo iznudu. A ti si, znači ti si tog Mercedesa oteo faktički od vlasnika? Pa faktički sam ga, bukvalno sam ga oteo, da. Da, da. I taj je zvao čovek policiju. Taj je čovek, on nije smeo da prijavi u policiji, ali ga je pretpostavljam neko naučio i on je prijavio u policiji. Onda mene hapsi policija, ja sam došao u Beogradu, mene hapsi policija, vode me u 29. i iz 29. me vode u Smederevo, pošto je delo bilo u Smederevu, vode me u Smederevo i tamo sam ja dao izjavu da to uopšte nije bilo tako, već da je taj čovek radio neku građevinu, da bi bio dužan neke pare, bla bla bla, da sad ne smaram tu i tako se to i završilo, razumete. Oni su mene pozvali... Ali ti si bio, da, u obavezi, su tražili auto. Da, da. Oni su rekli da se auto vrati, jer je auto pod poternicom, da se auto vrati sve dok se ne završi taj proces suđenja. Onda sam ja njega više puta zvao, ja sam iz Smedereva otišao pravo kući, ja sam njega više puta zvao da se Mercedes vrati. Koga? Čabarkapu, jer je Mercedes bio kod njega. Ja mu kažem, druže, mora Mercedes da se vrati, jer jednostavno dobit ću robiju, brate, ni za šta. A ovako, da
vratimo Mercedesa, on će čovjek glavno da povuče krivičnu prijavu i nikom ništa, razumete? I on je mene tu lero za tog Mercedesa, lero jedno 5-6 dana, da bi se kasnije ispostavilo da je on tog mog Mercedesa prodao njegovom komši Žući, koji živi tri kuće od njega. Znači, tog, taj auto koji ste oteli je prodat. Je prodat. On je prodao, a meni je non stop rolao priče kako je auto kod nekog drugara dao da se vozi, kako je tamo, kako je ovamo. I međutim, ja posle saznam da ga je on prodao njegovom komši Žući. Taj auto, i ja ga zovem uporno, i ja na kraju kad sam sve to saznao, ja ga pozovem telefonom i mi se tu najstrašnije posvađamo. Ja uzem delo na sebe, evo sad sam na sudu, imam zakazano, advokat je predao za nagodbu, pa ćemo da vidimo na nagodbu, ali kako mi je javni rekao, da će minimum da mi nudi godinu dana zatvora. Razumete? Tako da je faktički čobarka po mene namestio. On je bukvalno mene namestio samim tim što je prodao auto. Jer ja da sam vratio auto, ne bi bilo ničega. Ali meni je javni rekao, minimum godinu dana zatvora. A advokat moj je to preinačio u prevaru. Razumete? On je to preinačio u prevaru i sad mene krivično gone je za delo prevare. I gde je sad taj auto? Mislim, taj auto kaže da je Čabarkapa prodao nekom Žući i šta je, gde je, ali ko Žuće taj auto? Čabarkapa je prodao taj auto tom njegovom komšiji Žući. U stvari, preko puta Čabarkapine kuće taj Žući ima plac. I oni su ušli u neku priču da Čabarkapa kupi taj plac od njega, a Mercedesa su dali i računali su ga u 4000 eura. I... Znači, opet su prodali. On je prodao auto Žuće. Znači, auto je bio ko Žuće. Ali oni su bili u dogovoru za plac, da Žuće njemu proda plac. Razumete? Umeđu vremenu, oni su napravili dogovor, Žuće uzme ključ i otera auto kući. Umeđu vremenu, Čabarkapa pošalje neke klince da ukradu auto Žući i da ga oteraju negde, da bi ga on opet prodao neko. Jer je on dečko koji se bavi isključivo prevarama. I on je čovek koji isključivo vara ljude. Igrom slučajeva je izašao njegov burazer. Momci su pobegli, nisu uspeli auto da ukradu, ali su mu uzeli ličnu kartu. Jer to mi je Žuća pričao, bukvalno pre 7-8 dana bio je u Beču, radio je i dečko mi je pričao na telefon, znači šta je sve radio, znači oni su se dogovorili za auto, dogovorili su se za plac, međutim on je poslao ljude da ga ukradu da bi ga on opet prodao, razumete. Zoran Branković Lepi, ja sam bio tu kad je dečko doterao svoj auto, pošto njegov burazer radi mehaniku, da mu uradi nešto ko trapa, razumete. On uzme i Zoranov auto proda. Razumete? Znači, bez ikakvog pitanja, uzme proda Zoranov auto. Sreća... A što je Zoran doterao kod njega auto? Zoran Branković je doterao kod njega auto zato što je bio udario na neki ivičnjak, pa je nešto oko trapa bio tu polomio i onda je doterao da se uradi. Da se popravi, da. Da se auto popravi. A on mu je prodao? On je prodao njegov auto? Da, da, da. Znači, on je doterao kod njegovog burazera koji je mehaničar da to popravi, Zoran da plati čoveku, da uzme svoj auto, međutim, auto su međuvremenu proda. Auto su međuvremenu proda. I on ode odmah da ga prenese. On ode da ga prenese, ali u stvari auto se vodio na Zoranovo kuma. Jer je Zoran taj auto kupio dok je bio na nanogici. I normalno kum zove Zorana, Zoran je kao, jesi prodao auto, traže mi ljudi da ga prenesu. Pa kaže, ko ti traži da ga prenese? Pa kao došao Aleksandar i došao sa čovekom kome si ti navodno prodao auto da se auto prenese. I Zoran kaže, ne, ja nisam auto prodao. Kako se zove, on je auto prodao, bez mog pitanja, nemoj da ste dali prenos. I sad je taj auto Čabarkapa negde sakrio. Plašeći su Zorana Brankovića, on je to negde sakrio i ne zna se da je, uopšte izgubio se trag od toga auta, razumete? I Zoran je, dakle, isto u svađi sa Čabarkapom. Da, i Zoran je isto u svađi sa Čabarkapom, jer na prvo mesto zbog automobila,
Na drugom mestu to postoji još para razloga, znači Zorano, znači uopšte ne priča s njim, znači jer nema, ja ne vidim svrhu da se njih dvoje druže, jer Zoran je ispravan momak, ove prevaranti izvroje pola Beograda izvora. Znači, bukvalno izvora pola Beograda. Zanimljiva je ta priča, da si pomenuo to, dakle, za Čabarkapu, jer je bilo dosta javnosti polemika oko njegovog sukoba sa Karađorđem. Sa Karađorđem je bilo u novinama, pa je bilo u novinama... Jesu se oni sreli nekad? Nešto je pominjao čak i Lepi da se oni izmirili i tako dalje. Evo sad ću da mi slišam, znači, kako je to... Jesi ti video nekad neko slušaj? Čabarkapa je prevario neke ljude za BMW X5. 4.2 biturno. Mislim da je bio, nebitno je. Ja, Zoran Branković, Čabarkapa i njegov burazer krećemo da on auto za koji nema ni ovlašćenje, nema ništa. Znači, auto koji je on uzeo na prevaru da zameni sa nekim novopazarcima u Kragujevcu. I nešto sad mi krećemo, ja prvo to nisam znao da je to... Ja sam sve to kasnije saznao, razumete? I ovaj, kako se zove... I mi krenemo kad on odjednom koči i istrčava iz auta, ja i Lepi istrčavamo iz auta, njegov brat istrčava iz auta, ulazimo u dvorište i vidimo kako Karađorđe trči u neki traktor i uzima sekiru. Karađorđe. I sad tu kreću prepucavanja, tamo ovamo, Čabarkap mu kaže, pičko jedna, spusti sekiru, ajde da se bijemo, ja i ti na ferku, tamo ovamo proziva ga se bio, Karađorđe mu kaže, čovjek, slušaj, ako ćeš da se bijemo, dođi kod mene, ispred kuće pa ćemo da izađemo na ulicu pa ćemo da se pobijemo ko ljudi. I tu je to samo cimanje, neka svađa, onda Čabarkapa je išao na to da je izgladi, jer je Čabarkapa rekao navodno da Karađorđe ima neke lažne svedoke za neku paljevinu. I da ga sad terete lažni svedoci na sudu. I onda je Čabarkapa nije hteo da ga bije, ali je hteo da razgovara sa njim, vezano za to, razumijem. Dok Karađorđe čovek, znači mi smo svi bili oko njega, Karađorđe čovek nije hteo da ispusti sekiru iz ruke, razumijete. I on njemu priča, ajde ti pičku ispusti tu sekiru, ajde ja ti da se pobijemo na ferku, bla bla bla, da skratim priču, i on tu skoči, mi tu Karđorđe zotimamo sekiru. A umeđu vremenu mu priča kako ništa neće da mu bude, da ostavi sekiru da priča normalno. I kada je Karađorđe izotimana sekira, onda je on rekao Karađorđe, i šta ćemo sad? Jesam ti ja rekao da ostaviš sekiru, da neće biti nikakih problema. I onda su oni tu nešto nastavili da pričaju, krenuli da pričaju, onda je Karađorđe ušao u traktor s kojim je došao kod tog majstora, onda mu je Čabarkapa prišao, tu su oni nešto pričali, ništa tu se završila ta priča, mi krenemo za ovaj, kako se zove, krenemo za... Za Kragujevac. Za Kragujevac, i on tu krene da priča, jebaću mu mamu, pičketina, Karađorđe cinkaroš, njegov brat je još veći cinkaroš, montira mi lažna suđenja, montira mi ovo, montira mi tamo za raznorazne stvari, i u fazonu, kad tad navateću ga negde samo, gubiću ga od batina i tamo neke raznorazne njegove budalaštine, razumete. Dok sam ja kasnije pričao sa ljudima, sa raznoraznim ljudima sam pričao i svi su, da, tako reći, bukvalno svi su mi rekli da je Karađorđe u 90. godinama bio vrlo, vrlo ispravan čovek, da je Karađorđe imao u glavi što mnogi iz 90-ih nemaju ni 10%. I onda sam si ja tad nešto, baš iskreno da vam kažem, jer sam se izbedačio, skočili tu na čoveka iz čista mira, da bi posle svega toga, kako Čabarkapa priča, jebo sam u ženu, jebo sam u ćerku, napravio sam u dete ćerci, da bi se ja njemu, kako se zove, da bi mu naudio, i tu pričao razne budalaštine, i ne mogu iznervirati da se vrati. I onda on pričao kako mu on jebo ženu, kako ovo, kako ono, da bi meni stigla slika na Messengeru posle nepunih 20 dana da se on grli sa Karađorđem i da se on slika sa Karađorđem.
a pre toga priča sve najgore o njemu, kako je Karađorđe cikaroš, kako je pička, kako ovo, kako je ono. I na kraju se on grli s njim. Ko tu ispada pička, ko je tu cikaroš? Pa cikaroš i pička on, jer je on prišao Karađorđu da bi se izmirio s njim, da bi na foru izgladio, da ga ne tereti čovjek na sudu, da ne bi dobio robiju, stoji, grli se s njim, ljubi se s njim, još će mu biti podrška u realitiju. Znači, ne mogu da razumem, znači, ja se izvinjavam, malo sam se iznervirao, jer ne mogu da ga shvatim, pa pičko jedna, ako si napravio to sve, ako te čovjek tereti, pa skupi muda, pa idi da robijaš, a ne ovamo ga juriš da ga biješ, proganjaš čovjeka tamo ovamo, posle mjesec dana sediš s njim i ispiješ kafe. I ovamo pričaš kako si mu jebao čerku i kako si mu napravio dete. Znači, stvarno ne mogu da shvatim. To, Čabarka pa je jedan čovjek koji ne postoji u Beogradu, takav čovjek, takav prevarant. Ne postoji koga nije prevario. On žuću radi za plac. Za taj plac što se ga spomenuo malo pre. Znači, on je žući dao Mercedesa, dogovorili su se za plac 60.000 eura i onda je žuća dečko video, na kraju krajeva je video da ga ovaj radi, da neće ni dinara da mu da. Znači, da se naprave tu ugovori, prvo predugovor i poslije da se napravi taj zadnji ugovor i da on njemu isplati pare. Pare koje nema, razumete, nego ga radi na priču i radi ga na snagu. I Žuće meni priča, ja i Žuće smo se čuli pre, opet ponavljam, kad smo se čuli, čuli smo se dok je bio u Beču, čuli smo se 10 puta. Ja pitam Žuću, Žuću, jesi ti napravio s njim neki, kako se zove, ugovor, neki predugovor o placu? Kaže, brate, nisam ja, nego je on napravio falsifikat predugovor. I sad na foru hoće da mi uzme plac. I već je, kaže, pokušao da mi izuzima plac. Kako? Na taj način što je počeo tu da istovara neki građevinski materijal, neki šut, neki gluposti, razumete? Pa jednom prilikom otišao kod njegovog burazera i rekao je, znate šta, ja sam Žući dao 20.000 eura za plac, on je mene izjebao za plac, sad on meni kao duga 40.000 eura da mi vrati za plac. Recite mu da mi se javi, pošto ga on zvao Žuća čovjek, pošto nije mu se javlja, nije to da kontaktira s njim, pošto je vidio da će bude izvara. Žući plac vredi realno 100.000 eura, jer je plac ogroman i na lepom mestu u Kaluđerici, razumete? A ovamo drugim ljudima priča Čabarka pa kako je on kupio plac i kako je doveo investitora i kako će da uzme 100.000 eura u kešu, jer će tu da se prave neke zgrade, da se prave neke gluposti, razumete? Znači, to je čovjek, ne postoji čovjek koga on nije izvarao. A na drugi način, ja ne mogu da verujem kako njemu sve prijave padaju. Prvo je napao tamo nekog Afganistanac, Pakistanac, ko je kurac bio, ne znam ni ja. Njemu izotimo pare. Krivična prijava. Posle toga, otima Jeremićima 2.500 eura. Na foru. Ljudi voze auto i on mu stavi pištolj u čelo, od pozadi. Od pozadi u auto. Stavi mu pištolj i uzmem torbicu. I zapali. A kad je bila jedna situacija, kada su otišli kod dečka u stan, Čabarka pa još dvoje čoveka. Još dva čoveka. Kada je čovjek izvadio pištolj, on je ko pička pobegao u kupatilu. I iz kupatila se drao ko pička. Hajde, jaj ti da se bijemo na ruke, baci pištolj, baci ovo. Dečko to da ga ispuca. Znači, sve što radi, radi na foru. I on je svoje ime stekao preko toga što se pokačio sa... Što se pokačio sa Karađorđem, što mu je jebao ženu, što mu je napravio unuku i on gradi priču i gradi ime na osnovu realitija. Razumete? Gradi priču na osnovu toga što se prepirao s Kristijanom dok je bilo ova malo u parovima i na tu foru i on pravi ime samo na foru, razumete? Kad je on uzeo pištolj da ispucao nekog, kad je uzeo nož da ubode nekog, lično sam mu ja rekao, ajde da radimo s Gudrom. Ajde da radimo s Gudrom. Nego pička nije smela, njemu je lakše da vara. Njemu je lakše da vara ljude, da krade, da ide na razbojništva, ali to sve sa drugim ljudima koje on navata na priču, ako se slučajno pada da oni uzmu delo na sebe, da one robija. Jer on se plaši robije. Njega je tražila interventna, jednom prilikom osjeku pička sakrio, 3 dana ga nije bilo. Posle 3 dana je postao advokat. I šta mi da pričamo o njemu? To je jedan klasičan prevarant. Klasičan prevarant. Mene lično izvrzo Mercedes X klasu da ću dobiti 12 mjeseci robije. Zašto da je robija? Treba da vrati auto pička jedna.
Treba da mi vrati auto, da oteram u sup i onda bi moj advokat pojurio čoveka od koga je uzet auto i čovek bi vratio. Jedno bi povukao krivičnu prijavu i ne bi bilo ništa. Ali on je toliko alav na pare, govno jedno, da ću ja sad zbog njega da dobijem godinu dana. Meni su zagarantovane godinu dana. Ako krenem u redovan postupak, onda ja moram da dokazujem. A kako bi ja dokazivao? Tako što bi morao da prijavim čabankapu, da mi je izotimo auto, pa da se tu napravi krivična prijava, da mu se pusti, pa da to ide na suđenje, pa da se on zove, pa da se ove zove, pa da se ove zove. Ne, ja njega neću da namestim. Uzeo si mi pičku auto, prodao si ga, pokazao si kakav si čovjek. Godinu dana robije, dve godine robije, ja ću uzeti na sebe delo. Ja ću robijati. Ali ima Bog, gleda, ima decu, vratit će mu na decu. Jer je to jedno govno raspalo. Jedan prevarant klasičan. Kako mogu prijave za... Vraćamo se, od malo pre. Prijave za tog Pakistanac, šta je bio, nemam pojma, Iranac, ne znam šta je bilo, čovjeku izotimo pare. Puštena krivična prijava, izašao novine. Izotimo Jeremićima pare. Puštena krivična prijava, izašao novine. I njemu opet krivične prijave padnu. Padnu mu krivične prijave. Jeremić mi kaže na telefon, brate, pala mu je krivična prijava. Što nam izotimo pare. I na što to možda nas asocira? Na to da radi za Muriju. Da šure s nekim iz policije. Koji tamo ima nekog tužioca, nekog kurca tamo koji ga čupa. Jer je nemoguće. Ja da sam pao. Ili bilo ko drugi momak na ulici u Beogradu. Da je pao. Za to delo. Mene bi sašili maksimalnu kaznu. A njemu su sve te krivične prijave popadale. Sve su mu krivične prijave popadale i on ide dalje, i on ide dalje, i dalje, i dalje vara narod, i dalje vara narod, i ja ne znam. Znači, meni nikako nije jasno kako je to čovjek na ulici izvarao milion ljudi. Još je uradio žuća, lično mi je rekao, pošto smo se non stop čuli na, pre nego da dođe iz Beča na Messenger. Brate, kaže, uradio mi je iz Mercedesa, su mu ukrali ličnu kartu. Kaže, ukrali su mi samo ličnu kartu. Jer nisu mogli dotrajati auto. Kaže, brate, uradio je falš. Žuća kaže da je uradio falš predugovor za plac. Ja kažem Žući, Žućo, sedni, imaš tri brata. Sedi pa porazgovaraj pa vidi šta ćeš. Ti si dečko, brate, normalac, nisi u kriminalu, nisi, znači, ni u čemu, on dečko radi. Znači, krvovo se muči da zaradi svoj dinar, da prehrani porodicu. Sedi sa burazirima i odluči šta ćeš. Jer kako on, meni nije jasno, kako on mogu uopšte da overi taj predugovor u sudu. Koji je napravio za taj žućin plac. Koji vredi minimum 100.000 eura u Kaluđerici. A on misli, ako se grli s Karađorđa, i ako se pomirio s Karađorđa, jer on sad ide na tu foru i njega da uradi za pare. Jer on sa svakog svog se druži ide na foru da ga uradi za pare. Meni jednostavno mogu da vrati auto, da ja auto vratim to belom iz Vlasotinca, da ja čoveku vratim auto, čovjek je povukao krivičnu prijavu. Čovjek je bio, zvao ga javno. Znači, ja sam bio tu. Čovjek je rekao ovako, ja hoću samo da mi se vrati moj auto, ništa više. A ja šta da mu vratim? Šta da mu vratim kad sam ostavio auto na poverenje kod klošara? Čabarkapu. Ostavio sam auto na poverenje, on ga proda. I ja sad šta da vratim čoveku? Neće čovek pare, neće ništa, jednostavno hoće svoj auto i ćao. To je ta priča, to je nenormalno. Nenormalno koliko je, to je nenormalno koliko on ljudi izvara. Ali ima ekstra priču. Priča mu je full. Priča mu je za prevaru, da te obradi, da te odradi, da te navuče, znači, a on je par excellence prevarant. To što priča on, kriminal, kurac, palac, koji kriminal? Pa koji kriminal? Šta je on uradio u ovom Beogradu? Šta je on uradio u ovom Beogradu da bi ga ljudi znali? Eno šta piše u komentarima, što je... On je izbacio sliku sa Zoranom Brankovićem, a ne Zoran Branković. Šta piše?
Zorane, šta se slikaš s ovom pičkom, s ovim prevarantom, sa džubretom, sa... Znači, to su bili strašni komentari. Čak se Kristijan i naljutio, Zoran. Zorane. Čoveče, šta to radi, s kim se družiš? Ali on je jurio Zorana. I on je trčao za Zorana. Kao pas. Da bi krenuo da se druži s njim. Bukvalno mu je pušio kurac. Čabarka pa Zoranu Brankoviću. E kad smo mi videli kakav je on, šta je, mi smo se svi distancirali od njega. A ta priča sa Kristijanom Golubovićem, šta se tu desilo? Dakle, ta njihova svađa? Pa tu, znači, tu su njihove svađe. Prvo su se bili prepirali preko telefona, u Mitrovici šta je bilo, ne znam, jer nisam bio. Kad je došao on u CZ-u, on je rekao da kad Kristijan izlazi 5. februara sad. 99%, znači 5. februara mu je daska. On je pričao kako će Kristijan ujebati mamu pičku kad Kristijan izađe. Kako će ga uhvati, odvalit će ga od batina, to je bila priča na robiji. Znači, odvalit će ga od batina, jednostavno će da ga uniše, da mu zabrani i da ima da ga iseli iz Beograda. A ja odgovorno tvrdim. Od 20. U stvari, ne, izvinite, od sad početkom februara. Čabarka po nigde nećete videti. Jer će Kristijan izaći. Čabarka pa je dečko koji je na ulici, on rano ustaje. Od 6 do 8 uveče. Posle 8 uveče on je kući, zaključava se, ne ide nigde. Jer zna koliko je ljudi prevario. On je mnogo ljudi prevario. Prevario je ljude za ozbiljne cifre. Ozbiljne cifre. Onda je udarao na neke ljude gde nije smeo ni da pomisli da udari. Tako da ja ne znam o čemu on razmišlja. Meni nije jasno. Dokle se ide u tim svađama? Čitali smo to da su pretili i decu da će da napadnu jedni drugima i tako dalje. Znate kako, ja sam za tu priču. Ako smo se ja i vi, primjera radi, posvađali, rešavat ćemo to ja i vi. Bez drugara, bez prijatelja, bez braće, bez sestara, znači lično mi. Gde je on izjavio, dok je bio u zatvoru, da kad bude izašao, da će uvatiti Kristijanovo dete za nogu i lupati ga o zid dok ga ne ubije. Pa ko to radi? To rade pičketine koje udaraju na decu. Ja sedim s njim u auto, on zove ženu, Klaudiju. I on se svađa s njom. I on joj kaže, jebem ti dete. On psuje svoje dete, razumete? Onda šta da očekujete dalje od njega? Ne možete vi od njega ništa da očekujete. Jel, Kristijan, kad izađe, ako ima tolika muda, pošto ga proziva na sve strane, pa neka ga proziva da izađu na ferku, pa neka se pobiju. Može to i legalno da bude, da se zakaže meč. Pa neka se pobiju ko ljudi. Ali ja to ne bi predložio Kristijanu. Zbog čega? Zbog toga što će pička da ga namesti. Zbog toga što će da ga namesti i opet će čoveka da nabiju zatvor. Ali to je najrealnije. Ti si mudolja. Da, ja sam Čabarkap. Jebao sam Karađorđu. Ženu jebao sam u ćerku. Dobro, ko si mangup, evo ga sad čovek, dečko izlazi iz zatvora, ti si kao njemu pretio, iz bezbednostnih razloga prebačen si ti. U stvari, ako iz bezbednostnih razloga on pretio u zatvoru Kristijanu, oni treba da sklone Kristijana, a ne onog ko preti. Vi ako ste u zatvoru u sobi, i ako imate problem, oni ne sele celu sobu, a vas da ostave. Ne, nego sele samo vas. I tam je pričao skroz nelogično. Razumete? Ne znam šta će da bude kad bude Kristijan izašao. To je njihovo. Neka rešavaju kako misle da treba. Kristijanu bi ovom prilikom poručio
jednostavno da se čuva Cinkaroša, jer će da ga namesti. Ako njemu padaju prijave koje izlaze u novine, koje izlaze na televiziji, onda šta da očekujemo drugo? Nema šta da očekujemo. Ja ću opet gostovati u ovoj emisiji, doneću presudu gde sam dobio godinu dana zatvora zbog Mercedesa S-klase, koji je Čabarka pa prodao čoveku i eto. Uzeo sam delo na sebe, ja mogu sad? Ladno! Jer sad tek treba da idemo na nagodbu. Ladno mogu da odem i da kažem, izotimo mi auto. Ja da su, gde ti izotimo? Na Bubanj potok. Tad i tad. Što ga nisi prijavio? Znaš što mi je pretio? Izvadio pišu, pretio mi porodici, pretio mi svima, nisam mogu da... Jednostavno nisam smeo. I da ga namestim, i da mu puste krivičnu prijavu, i da idem u redovan postupak, i da dokažem da ga je prodao, i da ne dobijem ni dad robije. Ne, neću to da radim. Idem ovako, uzao sam delo na sebe, pičketina jedna, prodao je, prevario me, izvarao me, ja ću da odrobijam i godinu i dve, nikakav nije problem. I pored toga što sam dobio sina, koji ima tek 4 meseci, imam troje dece, ja ću da idem na robiju, ali to što je uradio to, ne znam, to mu ne valja. Hoće li zažaliti on zbog toga? Ja jednostavno nemam šta njemu da pretim, ali koliko on ljudi prevario, ja mislim da hoće. Od nekog će sigurno, jer nekom će da pukne film. Od toliko silnih ljudi koliko je on prevario, nekom će da pukne film, ne znam šta će da bude. Možda će se pobiti, možda će se ispucati, možda će tamo, možda će ovamo i to je to. Ako su... A on može sa sobom da nosi pištolj. Po Kaluđerici, tu blizu Kaluđerice, on može sa sobom da nosi pištolj. Njega ne dere policija, njega ne dere niko. A ne dere ga zato što je on Čabarkapa. Ne zato što je on Čabarkapa, nego zato što je on Cinkaroš. E, zato ga ne diraju. A meni da nađu pištolj, momentalno bi dobio 2 godine. Momentalno bi me nabili u istragu, po presudi, direktno u KP Domno izdržavanje. A pomenuo si ovu braću Jeremiće, kako oni nisu, da kažemo, krenuli u to da uzmu ono što im je, kako ti kažeš, oteo Čabarka? Ja sam se čuo s Jeremićima, to su dva brata, ja sam čuo sa mlađim Stefanom i baš smo mi pričali o tome, dečko mi je ispričao kompletnu priču kako im je uzeo, znači sleđe im je uzeo pare, zapalio, onda oni momci nisu znali šta da rade i onda su oni pozvali Čumeta. I pitali su Čumeta šta da radimo. Desilo se to, to, to i to i Čume čovek, Stefan, mi kaže, Jeremić, da mu je Čume, rekao, idi ti prijaviti ga u policiju. Što su momci uradili. Znači, oni su ga prijavili u policiju, podignuta krivična prijava, posle meseci i po dana, krivična prijava pala. Znači, nema osnova. Nema osnova za terećenje, a momcima izotimo 2.500 eura. Pa kako može da nema osnova? Za pokretanje krivičnog postupka. Pa to je nemoguće. Ali u ovoj državi je sve moguće. Da li si pitao lepog šta da radiš? Ja sam pričao sa Lepijem vezano za to. Lepi se čovek toliko iznervirao upravo zbog toga što ću da dobijem robiju koju stvarno nisam zaslužio. Ja kad zaslužim robiju i kad robijem, ja je robijem často. Znam da sam je zaslužio i robijem. A ja ću sad robijati za gluposti. Ja sam pričao s Lepijem i Lepi mi je dao čovek par saveta dobronamernih. I to je to. Nema, ja ne odustajem. Ja sam uzeo delo na sebe, idem do kraja. Dobit ću robiju, to sam siguran. Odrobijat ću svoje. Ali nek, mnogo ljudi izotimo. To neće dugo da mu traje. Ne izotimo, nego prevario, izvinite. Ja, da li u tom, ajde da kažem, u tim vašim odnosima, korelacijama je to, da li bilo da je neko pokušao nekog da posvađa s nekim i tako dalje? Da li se i to dešava u tom svetu? Pa znate kako, ja sam se sa tim Stefanom Jeremićem čuo više puta.
Svaki put kad smo se jednom čuli, on bi zvao Zorana Brankovića Lepija i pričao. Gradimir me zove, Gradimir me smara, brate, pričamo po 4 sati, bla, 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 bla. Ne znajući da smo ja i Zoran mnogo bliski. E sad, ja sam se čuo s njim zato što su mi rekli da se znaju sa Lepijem i Lepi mi je pričao njima kako im je ovaj izotimao pare, bla, bla, bla. I ja sam mislio da su oni dobri sa njim i da su ispravni momci. Razumete? A ja za njih ne mogu da kažem ništa loše da su oni nekog namestili i to tamo posla. Ali svaki moj njegov razgovor, on zove Lepog i priča Lepiju šta smo mi se pričali. Ja sam njemu tu davao i neke predloge, on je pokušao da nas posveđa na tu foru, Gradimir mi nudi kombinaciju, hoće tebe da izbaci iz priče. Svašta, bukvalno svašta mu je pričao. Svašta mu je pričao. Ja ga zovem telefonom i mu kajem, Buraz, šta si to pričao, Lepio, jebote da sam ja pričao to, to, to i to. Ma ne, brate, nisam. Rola me tu na neke bezvezne priče i tako da smo se mi čuli, ponavljam, više puta i to zadnjih par puta što smo čuli, ja sam prekinuo svaki kontakt s njim. Svaki kontakt sam bio prekinuo s njim. Jesi li imao neku situaciju da te neko namesti u smislu da imaš neku sačekušu? Da, imao sam sačekušu, da, to kad sam se bio doselio na Vidikovcu, kad sam krenuo da radim, tu sam se bio pokačio sa jednim dečkom. S Petlovog brda. I bio sam, imao sam sačekušu. To je bilo, bio sam u grad, bilo je kasno uveče, vraćao sam se kući. Parkirao sam se ispred zgrade i samo mi je prišao dečko pozadi, ubo me sleđa. Imao moželjak pozadi. Znači, ubo me bukvalno santinu dve od srca. Gde sam ja bio svestan, pozvao suprugu, ona pozvala komšiju, stavili me u kola, odvezli me u urgentni centar, gde se skupilo brdo policije, ja sam znao i ko i šta je, oni su mene pitali ko te izbo, šta je, ja sam rekao, nemam pojma, ni ko je, ni šta je, ništa nisam vidio, bio sam okrenut leđima, samo im ubo, držimo fantomku na sebi, pobego i to je bilo to. Jesi li otkrio ko je to bio? Da, znam ja ko je taj momak. Znam. Jeste li se sreli posle toga? Pa, posle toga se nismo sreli, ali nadam se da ćemo vrlo brzo da se sretnemo. Imao si neku situaciju na autoputu? Da, da. To je bilo 2012. godine. Ja sam inače bajker, volim motore i od uvek sam, ceo život sam vozio motore i dan danas vozim motore. To je bilo jedno veče. Ja sam bio ovde u Beogradu i tada sam kupio neki motor. Bio je relativno novi, par godina star i teo sam da odem za Leskovac malo da se prošetam, pošto sam ja, inače, moji su svi iz Leskovca. Otišao sam u Leskovac sutradan, tu se vozikao malo po gradu i uveče rešio da odem do jednog druga, otišao kod druga, popili kafu i onda se čuo sa nekim drugarima da odem do Niša. I ja krenem lepo autoputim za Niš, ja tu krenem da peglam motor 200, 220, 250 i ja tu vozi, odjednom se neće ništa. Šta se desilo? Budim se iz kome, sav polomljen, znači cela serija levih rebara, ramena, ključne kosti, ova ruka na 4 mesta, butne kosti, noge, sve mi je bilo polomljeno. Sve mi je bilo polomljeno, jedva sam ostao živ. Tako da u ovoj ruci još nemam funkciju da mogu da je podižem i to. Rađene su mi transpozicije, to su mi radili vrhunski lekari, transpozicije mišića i tetiva. I vidjet ćemo šta će da bude. Pošto oporavak je veoma težak, u bolnici sam bio 5,5 meseci, da sad vama ispričam šta se desilo. Ja sam išao ka Nišu. Kako sam ja išao ka Nišu, po beloj liniji čovek išao pešaka ka meni. Autoputem je čovek išao. Autoputem. Leskovac, Niš, on je išao autoputem pešaka ka meni i nije to da se sloni. A motor je imao izvanredne auspuhe, sportske izduve, motor se čuo bukvalno na 10 km. Ali on jednostavno nije teo da se skloni, ja sam udario direktno njega. Pritom sam odleteo 186 metara, ukosao tamo neke njive, a
motor se bukvalno zabao u zemlju, samo mu je virio zadnje točke. Čoveka koga sam udario, ubio sam ga, meni je žao zbog toga, ali šta da radim, jednostavno to se desilo. Ubio sam ga, čovjek jednostavno je bio pokidan i to je to. Igrom slučajeva, moj mnogo dobar drugar s kojim sam odrastao, Kelly, ovim putem da ga pozdravim, iz Leskovca, iz Zreničkog naselja, on me je našao i on mi je čovjek spasio život. A pominjao si, da se vratim na ovu priču o kriminalu, dakle, pominjao si da si toliko puta bio i hapšen i da si bežao od policije i da si bio privođen i nameštan. A da li ti ikad nuđena neka saradnja? Znate kako, u Obrenovcu su uhapsili mene i još jednog dečka. Znači, to je bilo munjevito hapšenje. Ja sedim u autu, oni mi prilaze, verujte mi da nisu prošle 10 sekunde, nestalo je. Znači, nestali smo, oni su mene tako spakovali, mi smo nestali, mnogo su 10 sekunde. Jednostavno su nestali. Jedan je seo u moj auto i zapali on. To je u stvari bila bija. To je bila bija, ovog druga su pratili, on je bio na magistrali na ručku, pa je bio i u još nekim restoranima, oni su ga svo vreme pratili i ovaj, kako se zove, mene dignut u Obrenovcu. Tu su nas ispretresali, napravili nam bukvalno haos i pustili su nas i jedan je meni rekao, vidi, u svakom trenutku, u svakoj sekundi, znam gde si i šta radiš. To je mi rekao čovjek iz BIA. A jedan drugi čovek, bili su mi oduzeli tad mobilne telefone, dva mobilne telefona sam imao i još neke gluposti, neke sitnice, ja sam tu potpisao onaj zapisnik. Međutim, posle toga me jedan iz BIA od tih inspektora koji su mu uhapsili non stop zvao. Ja sam si mi pričao na telefon. Jednostavno da im šta hoće čovek. I iz te naše priče nije on meni ništa konkretno rekao. Ali je moj zaključak bio da je on hteo da se mi vidimo i bukvalno da pričamo nešto o poslu. Ponavljam, nije mi rekao, ali iz te naše priče što smo se čuli telefonom, on je hteo da se mi vidimo i da pričamo nešto o poslu. Pretpostavljam da sam se vidio s njim, da bi on meni nudio neku saradnju nešto. Sad živiš u Leskovcu. Da, sad sam... Zašto si otišao iz Beograda? Iz Beograda sam otišao zato što mi se bukvalno više sve smučilo. I ta ulica, i taj život, i to sve, i tad sam imao dvoje dece, planirao sam proširenje porodice, dobio sam još jednog sina, moj Kosta, koji sad ima 4 nešto meseci. Čestitamo. I evo sad sam, hvala vam puno, želim i vama sve najbolje što se tiče toga. Sad sam trenutno u Leskovcu i tako, tamo živim, imam tu neke svoje prijatelje, svoje drugare s kojima se družim, ubijemo vreme i tako. Kako u Leskovcu? Kakav je život dole? Pa život u Leskovcu u poslednje vreme nije loš. Nije loš, pričamo za normalne ljude, otvorile se dosta fabrike, nisu loše plate, živi se mnogo bolje nego ranije. A što se tiče ulice, to je katastrofa. Što se tiče ulice, Leskovac onaj, kada sam ja otišao, i Leskovac ovaj sad, ne može da se poredi. Zbog čega? Zbog toga što sve ljude koje ja znam po Leskovcu, od 100%, 98% su cinkaroši, šuruju s murijom, pustuju ih da rade, nameštaju ljude, nešto neverovatno. U Leskovcu ja imam poverenje samo u 2 čoveka. Hteo sam da ih imenujem, ali neću. Od ceo Leskovac, to je jedan moj školski drug, prepoznaće se, i još jedan dečko, jer ja ne mogu da verujem da je dole sve korumpirano i da pare, znači pare
Sa parama možete što hoćete. Sa parama možete što hoćete. Dokupiti sudiju, dokupite se živo. Sa parama dobro u Leskovcu. A, postoji ljudi u Leskovcu koji rade sa drogom. Postoji ljudi koji prodaju heroin. A, to su ljudi koji imaju svoje radno vreme. Radno vreme ima od 9 uveče... Da, radno vreme ima od 9 uveče do 10 ujutru. Njima na kapi non stop stoji dečko. Koji drži kesu punu paketa. I koji non stop prodaje. A tu pored njega možda ima kilo i dve gudre. Ako dođe neko da uzme na veliko. I... Ja stvarno ne znam šta da kažem. To su ti ljudi, to su ti cinkaroši, to su te pičketine koje treba jebati. Ne može on da radi godinama, on je imperiju napravio. On je bukvalno napravio imperiju. On ne zna šta ima. A da ne može policija da ga uhvati. Policija te radi. Ako te nema na kraju sa količinom, oni te spakuju bukvalno sa paketom samo da te spakuju. A da ti radiš godinama, ima ih tu njih više. Godinama radite s gudrom. I godinama pravite ogromne pare, a niko vas ne dira. I pritom, moj drugar iz istog naselja kaže, meni priča, ovde mi završim 50 grama. Posle 400 metara me uhvati policija. I o čemu mi da pričamo? O čemu mi da pričamo? U Leskovcu, jedan drugog nameste. Jedan ode u zatvoru. Drugi napravi takvo delo da inspektori ne mogu da ga pustu u redovan postupak, da moru u pritvoru. On ih bace tamo na isti blok, sobu do sobe. Šetaju zajedno na šetnji. Kad se kad dobiju kaznu, oni su u Niškom KP domu na istom bloku. Što je nezamislio. Što ovde u Beogradu jednostavno ludilo. Oni kada bi došli ovde, ja bi im dao rok plafon 7 dana. Sve je korumpirano. Čak sam čuo priče i da inspektori ima, inspektori koji uzimaju pare i ladno te pusta da radiš. Znači on te pusta, radiš šta god hoćeš, samo mu daj njegov tal koji se dogovori. I to su mi isto momci pričali. I o čemu da pričamo mi? Ja ću sad da krenem da radim i fašu za nedelju dana. Bukvalno za nedelju dana. Ja sam se doselio u Leskovcu sam godinu i po dana, za godinu i po dana tri puta mi upadaju u kuću. Sa nalogom za gudru. A nigde ne nalaze. Bukvalno nigde ne nalaze. I eto, to je jednostavno to. Šta god da se desi u mom kraju, šta god da se desi od težih krivičnih dela, oni odmudaraju na mene. Znači, to je neverovatno. Neverovatno. Nemam ništa sa tim delima što se dešavaju, ali eto, jednostavno oni non stop udaraju, upadaju mi na pretrese, stresiraju mi ženu, porodicu, ma to se jedna govna, jedna gama obična, pandurska i to je to, razumete? Nemaju me ni za šta i uopšte ne znam što ulaze i što to rade, ali dobro neka rade oni njihov posao. Nemam ja ništa protiv toga. Kada me budu imali jedan kroz jedan, svaka čast skidam kapu. A ovo što rade, to im je samo džaba. I uzalud. To pričam za leskovačku policiju. I za leskovačke inspektore. Koji su pola korumpirani. To je to. A da li se zna ko su ti ljudi? Dakle, ljudi koji rade, koji nameštaju jedni druge i tako dalje. Pa kako se ne zna, Leskovac je mali grad. Leskovac je mali grad i tu se sve zna. Razumete? Ja ovom prilikom stvarno ne bih da pominjem imena ljudi koji rade na veliku, koji su stvorili imperiju u godinama, niko ih ne dira, jer će ispasti da ja njih nameštam. Ipak je ova emisija koja će ići i to će se gledati. Stvarno ne bih to htio da radim, razumete? Da sad imenujem te ljude, nije korektno. Jesu oni cinkaroši, jesu pičke, jeste rade za policiju, ali stvarno ne bih da ih imenujem. Da li misliš, eto, s obzirom na koliko ukupno imaš robije, kad se saberu? Pa znaš kako, ja nemam puno robije. Imam do tih 4 godina što sam dobio, tu sam odležao
bez meseci nešto dana 3 godine, imam 3 meseci za Slavka Jelovca i imam mjesec dana istrage. Znači imaš oko 3 godine. Oko 3 godine. Da. Ne, imam 3 godine, 3 godine, 3 mjeseca, mjeseci i pa da, 3 godine, da. Da kažemo 3 godine. Da li misliš da je to u skladu sa onim koliko si možda, ajde da kažemo, narodski zaslužio? Znate kako ja to gledam, svako to gleda drugačije. Ja najviše mrzim kada se upoznam s nekog i kada krenem da pričam sa nekom i kaže, brat, imam 20 godina robije. Imaš robiju što si glup, druže. Ja mu odmah kažem oči, ti imaš 20 godina robije zato što si glup. A koliko imaš slobode? U cilju je što manja robija, što više slobode i da se, ako se radi, već da se radi kvalitetno i da se prave pare. Ja bih tu imao mnogo veću robiju. Da je to bilo po novom zakonu. Jer mene je uhvatio stari zakon. I izglasan je novi. Ali mi je suđeno po starom zakonu. Ja sam delo napravio u stari zakon. Inače, da je to novi zakon, ja ne bi imao samo toliko robije. Nego bi imao vamo prodaju, to su zagarantovane 3, onda posle su imamo našu robu, pa za ovo imamo bi sve skupa 7 godina robije. Ali eto, moja sreća što se to desilo u to vreme kada su kazne bile stvarno malo. Međutim, to je sad povećano da to jednostavno nije normalno. Razumete? Jesi li kad planirao da izađeš iz te priče? Jesam. Jesam planirao da izađem, izašao sam, evo sad kako sam u Leskovcu, otvorio sam neku svoju firmu, imam neku svoju proizvodnju. To je to, okrenuo sam se porodici, deci, ipak idu godine, imam 37 godina, sada me zakucaju iz 10 godina, šta sam je uradio? Deca velika treba da se izvedu na put i to je to. Da li si za sve ove godine u tom poslu, dok si bio u njemu, upoznao neki od ovih medijski poznatih opasnih momaka? Jesam, kako nisam, upoznao sam dosta njih. Sad da ih imenujem ne mogu, jer ovo ide javno. I jednostavno, možda bi mi neki od njih i zamerili. Upoznao sam, kako nisam, upoznao sam mnogo, mnogo jakih momaka, znači momci koji stvarno drmaju Evropu. A šta misliš, da li je, ako porediš, dakle, to vreme kada je postojalo klanova na sve strane, da li po tvom mišljenju, koji je bio najjači klan? Zemunski, Surčinski, Zvezdarski i tako dalje. Jel se to tako gledalo? Ili je možda, ne znam, pa, Arkan znate kako, bio jači od njih? Po meni, 90-ih, Zvezdarski. A do skora, Zemunski. To je po meni. Znači, 90-a, Zvezdarski, od 2010-te, 2005-te, pa nadalje, Zemunski. A ovi takozvani samostalni igrači, možda Arkan, da li on bio tu? Pa Arkan je bio jedan među jačima, možda i najjači. Možda je bio i najjači. I eto, i njega su sklonili, ali moje mišljenje da je on bio pravi momak i svaka čast čoveku. Da li si ti imao neko ko ti je bio uzor kad si počeo sve to da radiš, onako mladi i sa željom da napreduješ u tom poslu? Pa znate kako, taj ko kaže da nije imao uzora je kompleksaš. Jer on sad neće da kaže uzor mi je bio taj, zato što on misli da je bolji od svih. Evo, ja iskreno kažem, meni je uzor bio, i mnogo sam čitao njemu, Knele. Knele mi je bio uzor, stvarno, znači, dečko je bio lik, stvarno lik. A onaj ko to neće da kaže, opet ponavljam, to je kompleksaš. A ti poznaješ čoveka koji je odrastao sa njim, da, Zorana, lepo Branković. I baš sam i pitao Zoran mi je pričao o njemu i to sve. Da se od dečka koji ima 21 godinu plaši bukvalno ceo Beograd i svi kriminalci su na oprezu od njega. U to vreme, sa toliko kriminalaca na ulici, postići sve to,
Svaka mu čast. Bukvano svaka mu čast. Ali eto, mnogo je rano ubijen i to je to. Ali mislim da je ostao da je to taj bio haos. Da li misliš da, evo sada, dakle, ovo ubistvo što imamo ovih klanova crnogorskih ovde, da li je to vezano samo za posao ili je to možda ona stara? To je vezano samo za posao. To? Nije krvna osveta, to je, mogu da garantujem svojom glavom, to je vezano samo za posao. Za posao ili su ubijaju svedoci, znači uglavnom je vezano za posao. I to u 90% slučajeva za drogu. Zato se ubijaju i to je to. Znači 90% sam siguran da je to to. Jel ima znači, ipak... droga je najveći problem. Da li tu ima još nekog viteštva, ako možemo govoriti da toga ima u kriminalu, ali opet u smislu da, da nema toliko, ajde da kažemo, tih koji su stradali, a koji nisu direktno umešani u te poslove. Da se ne ubijaju baš deca, supruge i tako dalje. Da tu ipak ima nekog rezona u svemu tome. Pa ima rezona, znači, ako je problem, rešava se problem lično. Ja sam čuo za svoj život možda jednom ili dva puta da je tu bila umešana porodica i to. I mislim da to uopšte ne treba porodicu i posao, ne treba mešati. Ako sam ja zasrao, ja sam na redu za ono što je neko zamislio. A ne moja deca, moja žena i porodica. Jer ja jednostavno, za to sam ja kriv. Ako taj neko tamo misli da ja trebam da odgovaram ili da najebem, ja ću da najebem, a ne moja žena, deca i porodica koji nemaju veze sa tim. Jer mi svi to radimo da bi izdržavali ženu, decu, porodicu i tako dalje. Da li učiš svoju decu da ne idu tvojim putem? Da. Da. Moj sin je 8. razred, on je Vukovac, sad će na kraju 8. razreda da dobije Vukovu diplomu. Ćerkica mi je 5. razred, odličan je đak. I ovaj mali sad, vidjet ćemo šta će biti sa njim, još i beba. Da, da. Idem na to da se deca lepo iškoluju, da ovde, ako mogu da nađu dobre poslove da rade, ako ne, preko granice imam dosta prijatelja, rodbine, da se deca lepo snađu, da žive lepo. Ja sam im stvorio maksimalno koliko sam mogao i da budu na kraju svoji ljudi. I znači, na kraju, na to. I posljednje pitanje bilo bi, da li misliš da će asfalt u Srbiji kada da se ohladi? Nikada. Nikada. Samo će još više da se zagrejava. Jer vidite, sistem u državi je takav. Da vas tera na kriminal. Ljudi rade za 30.000 dinara. A mladi momci neće znati da rade za 30.000 dinara. Jer na jednom splavu za veče mu treba minimum 50 eura i to s 50 eura da prođe onako da se šteka. Ništa su 50 eura. A šta je 30.000? Sve dok je zakon ovakav, sve dok su plate ovake, ulica neće da stane, samo će da se širi i da se širi i da se širi. I to je to. Da su plate normalne kao što su u Nemačkoj, kao što su u Švajcarskoj, kao što su tamo. Verujte mi, od 100% ljudi što su na ulici, povuklo bi se 80%. Jer ako radi muž, ako radi žena, imaju dobre plate, dobra primanja, nema potrebe da ide na ulicu. On može sebi da priušti dobar auto, može sebi da priušti zimovanje i letovanje, i odmor, i jednostavno što god poželi. Ali u ovoj našoj bednoj državi toga nema, i kriminal i kriminalna stopa samo raste, za razliku što oni pričaju od prošle godine, pala toliko posto, to su samo priče za glasače i to je to. Znači, nikada. Šta bi poručio mladima? Mladima bi poručio da ne idu uopšte ovim putem, jer ovaj put nimalo nije lak i ovaj put može da ih odvede u pakao i
Želo bi da kažem omladini da krenu da treniraju, da se bave sportom, da rade, da se školuju, jer dolazi vreme što bolja škola, to bolji posao. Znači, ne bi nikom poručio da radi što sam ja ovo poručio, ovo je samo moja prošlost u koju se više nikada neću vratiti. I to je to što mogu da kažem o mladini. Borite se kroz život poštenim radom. Nemojte da mislite da ćete se obogatiti za jednu noć. Lepa poruka, Gradimire, hvala ti što si bio naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Samo bih hteo ovom prilikom da pozdravim mog advokata iz Leskovac, to je Marko Đorđević, to je mlad dečko i svima bi ga preporučio, i moju advokaticu iz Beograda, Sanju Radenković. I želim im sve najbolje. Hvala još jednom što ste me pozvali. Prijatno večer. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.